Moje ime je Nikola Radin, na levom krilu Miša Ronin Bačulov. Ovo je Radin i Ronin podcast, nova epizoda. Pre nego što kažem ko su naši današnji gosti, da se pohvalimo sa našim prijateljima i sponzorima. Broj 1, Kregatin. Zaista fenomenalan produkt, svako ko trenira treba bi da proba taj proizvod. Ja sam ga probao, naravno. U opisu ovog videa imate tačno o čemu se radi, a ako upišete promo kod Radin Ronin, dobit ćete 15% popusta. Osim kregatina imamo i Ogistar Shop Nutrition, ista varijanta, trebaju najbolji suplementi u Srbiji, odete na njihov sajt, uz promo kod Ronin imate 15% popusta. Naši današnji gosti su dvojica talentovanih, i ne više samo talentovanih, nego i veoma dobrih boraca. Jedan je bokser, njegovo ime je Veljko Ražnatović. Veljko, hvala ti što si sa nama ovde. A drugi je, hvala na pozivu. Hvala ti puno. A drugi je kickbokser Nikola Todorović. Zajedničko im je da imaju istog trenera, to je Zoran Bačulov, sjajni naš Zoran Bačulov, inače Mišin brat, kod koga treniraju i jedan i drugi. Krenut ću sa Veljkom. Pošto kada sam se pripremao za ovaj podcast, detaljno sam pogledao sve što sam uspeo da nađem na internetu o ovom momku, sve njegove videe na YouTube-u, intervjue i tako dalje i tako dalje. I mogu slobodno da kažem, pošto evo danas sam ga prvi put lično upoznao, mogu slobodno da kažem da sam bio više nego prijatno iznenađen njegovom prijaznošću, njegovom harizmom. I utoliko su mi komentari koje sam čitao ispod tih videa neverovatni. Mogu tako da kažem. Znači, jedan hejt potpuno bez ikakvog razloga prema mladom čoveku koji živi jedan sasvim normalan život, porodičan život, sportski život, i zaista oni koji to rade trebali bi malo da se zapitaju sami o sebi i o svojim životima. Veliko, pretpostavljam da ti to više nije nikakav problem. Kad čuješ takve stvari, rodite, ljudi hejtuju bez ikakvog razloga. Ne može, mislim, nikad ti neće biti pravo, ali da si sad nešto nerviraš i to vremeno, mislim, poludeo bi čovjek. Jasno, da se pomiriš s time. Da. Kako mi kaži mi, kako u stvari sada, to mi je nekako bilo dosta teško da zamislim, kako prolazi tvoj dan? Treniraš vjerojatno dva puta na dan, ući ćemo malo posle u te kampove koje radiš u inostranstvu i tako dalje. Živiš kao pravi pravcati sportista, nisi morao tako, mogu si da živiš mnogo lagodnije. Pa morao sam, to je nešto što ti u krvi kao, ne znam, određenoj rasi psa ili petla ili nečeg, lava, tigra, lav će biti lav, tigar će biti tigar i to je to. Ja se nisam pronalazio da sada uzmem, da otvorim, da živim to neki, da kažeš, mislim, mirni život, pod znacima navoda, smatram da je ovo moj put i držim se toga, idemo do kraja. Da ti si krenuo onako klinac, razumeš, krenuo si ti ono da izlaziš, splavovi, diskoteke, klubovi i tako dalje. Međutim, vrlo brzo je tebi to dojadilo i shvatio si da to ne radi. I sa 20 godina si već uradio prvi profesionalni meč. Jeste, s 19. Ja sam krenuo jako rano da izlazim. Što je, mislim, apsurdno. Moje dete neće sigurno. Tako da nije ni čudo što me je to u neko dogledno vreme i zasitilo, i Bogu hvala na tome. Mislim... Ali ja moram da se ubacim nešto. Sad počeo si priču, lavovi su lavovi, ovi su ovi, ovi su ono, i sad ti kažeš, tvoje dete neće nikad raditi to što ti misliš da neće raditi. Vidi, da ćeš ti moći da ga sprečiš ko što su tebe tvoji mogli u nečemu. A dobro, ja nisam imao oca. Verovatno bi bio sprečan. Ne, bi bio sprečan. Mislim da bi. Bio bi malo verovatno. Ne bi tu bilo baš toliko, ja mislim. Bio bi možda usmeren, ali geni su geni. Mislim, znam i ja po sebi. Znamo svi po sebi, ti kad si rođen za nešto i kad osjetiš koji je tvoj put, i kad osjetiš ko si, šta si, šta želiš da budeš, malo je ljudi koji tebi mogu tu. Mogu da te, razumeš, na trenutak zaustave, ali ti ćeš uvek kao voda naći put. Razumiješ, uvijek ćeš naći svoje i ti si našao to i krenut po toga tebe... Ne, ali dobro, ovo nije put, ovo je stran putica, zato i kažem. Dobro, ali vidi, da bi mogao da ceniš svoj put,
moraš da odeš malo i sa strane da vidiš šta nije dobro. Jeste. Znaš, drugačije, inače, nema smisla. Mislim, isto kao i poraz u borbi, ti ne možeš nikad osetiti da si stvarno borac dok ne izgubiš. Tako je. Razumeš? Tako da sve je to neki sastavni deo, sve je to nešto gradi tebe, tvoj karakter i nešto što te jača u tome što želiš da budeš. Možda ja mogu da naučim od tebe, mislim, pošto ja sam još uvek na toj stramputici, ja još uvek volim da izlazim, ali dobro, ja sam još mlad, razumeš, tako, i još ima malo vremena da se izdivljam. Svi mi volimo, nijako da ja sad ne znam, svi mi volimo, ali znaju se prioriteti, evo, na primjer, ja sad ne treniram ovaj period od mog poslednjeg profesionalnog meča, 14. maja, sada do 1. juna sam uzeo za sebe i sada sledećeg godinu dana opet do leta nema, nema spuštanja gasa, pa da. Ali svi mi volimo i da izađemo i sve, samo što zna se sad šta kad se može i ne zloupotrebljava se. Reci mi, Niđo, kako ti gledaš na to, na izlaske, na neki život van sale? Pa pravo ti kažem, nikad ja nisam nešto izlazio, prvenstveno iz razloga što jednostavno tako mi društvo bilo da nikad nismo preferirali ta izlaženja. Ako imaš slobodnog vremena, izaćeš napolje, podružit ćeš se. Više sam bio možda taj neki uličarski tip, mislim, ne ono klasičan uličar, ali više ono druženje. Ali izlazi to jako redko je to bilo. Da, dobro, mislim, realno. Ja se sećam kao da juče bilo kad sam prvi put video Nikolu. To je bilo ovde, gde mi sad sedimo, tu je ranije bio Mišin ring. Ovde je bio ring neko. Da, i sećam se kad je Niđo došao prvi put, barem prvi put sam ja bio prisutan kada je došao na sparing ovde, mislim da je radio sa Draganom Cimešom ili sa Nikolom Cimešom ili tako sa nekim. To je bilo pre dobrih 6 godina. Ja onog momenta kad sam ga video, Zole kad ga je doveo, ja kad sam video njih dvojicu kako su fokusirani, kako se njih dvojica vole, kako je Nikola tada već izgledao, druže, kao Spartanac, brate, pa još ima onaj šorc. Sećam se sa onim, znaš, spartanskim onim znakom vašeg džima Warrior. Ja sam rekao, jebote, ovo je ozbiljan sportista već sad. Ti si sad, koliko ima možda 17? Koliko sad imaš 20? Pa moguće, 24 godine. 24 godine, znači tada si imao. Nisi njega vidio s 14 godine, kad imam prvi put u salu došao dole, tamo, stara sala, poslovo Novi Sad, tamo sam prvi džim Zoranu otvorio da drži treninge, tu je ono bilo, jedan tu i on došao. Znači kada je bio mali mrža s brčićima ovako, neko papir je imao. I razumiješ, odmah, dosi posle 2-3 treninga si već nešto radio, sparing zoni, kaže, jemote, ne, kako je mali došao, kako on se pegla, razumiješ, samo ćuti, već ga je tada ishvalio, razumiješ. To je bilo vreme kad sam mesec dana bio na ogledalu, ja sam bio totalni antitalenat. Znači, sa Kozoke sam bio 2 nedelje na ogledalu, posle došao kod tebe i ti me stavioš 2 nedelje na ogledalo. Ajmo da pomerimo. Tada si se ono lomio, rekao, presaću trener, rekao, nema šanse, ne mogu ovo da podnesem. Tako su meni u Rusiji isto, samo ja došao već kao profesional, stavili mi ispred ogledala i samo direktno sam lupao 10 dana. Samo levi, prvo samo levi 4 dana i onda 6 dana samo desni direkt i fokusere samo direkt. Prvi put kad sam na ovaj tako znači. Kako nije vredilo? Sigurno je vredilo. Mislim, ja ovo 100%. Mislim, meni je opisao... Ponavljaš jedno te isti udarac dok ti ne uđe u mali mozak i onda uvatim sam sebe na šado. Ljudi ne shvataju da je u jednostavnosti snaga. Jeste. Što si jednostavniji, ali što perfektnije radiš te jednostavne kolode, to ćeš biti efektivniji. Komplikovanje, previše udaraca, to jako mali procenat boraca može da izvede, jako mali procenat boraca može da se nosi s tim, da to iznese u ring. Ali kad si razumeš jednostavno, leva, desna, ovo, kad znaš da tempiraš, da udariš, da tajming pravi, ti si već razumeš ono korak gore. I onda kasnije ti razgrađuješ, izgrađuješ to što treba. Mislim, vi ste već sad došli na neki level koji je stvarno jako visok. Mislim, ja gledam kako vi radite. To što vi radite, ja na primjer dok sam se takmičio, ja to nikad nisam mogao tako da iznesem. Ja sam moralno, dobro, ja nisam imao ni trenere kakve vi imate. Jasno. Ja sam sam sebi bio trener, išao od jednog do drugog, isto tako kao i ti. Zato su mene izvali Ronin, zato što sam bukvalno... Bez samuraja, da. Sam, znaš, ja išao od džima do džima, od svakog učio, molio, kumio. Me ja na meč dođem, razumeš, kažem, Niđo, ajde da mi budeš u uglu, peškir da vodu mi daj, razumeš, da mi operi gumu. I razumeš, tako smo živali, tako smo radili. Da, to je neretko i sad slučaj da tako borci funkcionišu, što sad, recimo, imamo sreće što treniramo, što se držimo, što imamo Zoki, što smo se skupili, tako i... Dobru ekipu imamo i za sparing i svi smo, ono, psihički tu gde treba. Pa jeste, ja kažem, to je sve krenulo od toga što ja sam iz Oleta, kad sam otišao za Češku, ja sam njega povukao i on je osetio ceo taj ambijent i vidio šta znači
imati porodicu u sali. Mm, to je jako, jako jedna velika stvar. Ja mislim da je to neki najveći dar što sam ja njemu mogao da dam. Mm. Da gde god da je pravi porodicu. On je od vas napravio jednu lijepu porodicu i vi zbog toga funkcionišete. Ja stvarno, kad sam došao kod njih, odmah su me ono svi prihvatili. Razumeš, ima prvo on, pa i oca, i odmah ono redom. I odmah sam osetio tu neku bratstvo, to neko, kako da objasnim. I to te isto samo natera da, znaš, provodiš više vremena tu, kapiraš, i onda pokupiš malo i teg njihovog ludila, kapiraš. I volio mi kad neko dođe, neka nova energija, razumiješ, mi vidimo da si ti došao, razumiješ, hoćeš da radiš, nam daješ tu novu energiju, razumiješ, naravno ćemo te podržati. Kliknuli smo, što se kaže, da. I mislim, meni je neverovatno, ja znam kako izgledaju vaši treninzi i kako izgledaju vaši sparinzi i znam da je to ozbiljno peglanje, druže. Ja znači, evo nisam, ne, Veljka vidim prvi put u životu. Ne, pa djelo. Veljka vidim prvi put u životu, ali ja znam kako Nikola radi sparinge i kako ljudi s kojima Nikola radi sparinge, rade sparinge. Znači, ne verujem da ih radi drugačije sa tobom. Ne radi. To ti kažem. Tučemo se jako i u glavu. Jako i u glavu. Da. Nije to uopšte zezno. Nije trenirate puno sa parom. Nikola, ti pored svega studiraš, je tako, uspešan si i na faksu. Pa da, trudim se. Dokle si stigao sad? Pa sad sam solvent, polažem sad, ostalo mi je još par ispita, neki jednostavni ispiti, ali to je onako planski ostavljeno, pošto svake godine sam odredio sebi koliko moram da odradim i onda sam, nisam sažurio kao sve u roku da se mora odraditi, ali kalkulacija da sve postigne. Pa ne bi drugačije mogao da postigneš i treninge i ceo ovaj put što radiš? Pa ne bi mogao, mada mislim, da, ali može se, sve se može organizovati, tako da... Šta se završavaš, koji faks? Na FTNU, računarstvo, automatiku. Opa, bat, nije to ni malo najbolje, druže. Pa nije to, jedan teži smjer, ono, može čak i najteži smjer, tako da, ono, mislim, ja sam u to ušao, recimo, ja nisam neko koji sedi za kompjuterom, ko radi, niti, mislim, nikad nisam bio za takvu vrstu poslova, rekao, ajde, da se opravam u tome, znao sam matematiku kad sam psio fakultet i, ono, rekao, ajde, valjda se vremenom pronaći, nekako mi je to uvek bilo neki izduni ventil za sport, tako da mi je čak to možda i pomagalo dosta vezano za sport. Znaš, kad se zasjetiš sporta, znaš, imaš negde neku drugu stranu da odeš, nešto. Tu izduni ventil za sport. Pa da, i sport i izduni ventil za ovo, tako da. Za još 50 mečeva će morati tasturu sa velikim tipkama, jer neće znati gde bode, ono, znaš, ono kad bude to. Nadam se da neće tako biti, jel? Surovi sport. Vidi, tebi mečevi ne trebaju, samo posle vaših sparinga, razumiješ, tebi steti velika tastatura, ćeš ovako postati. Nije, tek kad sam ja došao, ja sam počeo propagiram. Da bi se bre, ljudi, dajte bre veće rukavice, dajte kacige, ljubi vas brat, popija smo se ovde, kao meč, kakav meč. Ja ću ti, oni su od skoro počeli da nose, kaže, to oni nosio te veće rukavice, rani bilo na kvarnu, kad dođu novi manje rukavice, znaš kako to ide, vatrno krštenje. Imao svoje rukavice, znaš kak je to, brate, kao velike, a ono, znači prazna, nema ništa u njoj, samo tuf. E, ali vidi, mi kad smo trenirali, to nije bilo rukavice, smo počinili, tu su bilo dve rukavice što imamo za sparing, ono ti one smrdljive daš drugom, ovaj da trećim, imali smo jedne sportove rukavice, koje su bile sa konjskom dlakom, ali su bile skoro šuplje. Onda svaki prvi koji dođe prvi sparing da radi, ovaj što je sparingo s njima, nosio te rukavice. Znaš, onda imao se pokazati, ja nikad ne zaboraviti, ja rekao stao, još sam u to vreme bio malo neki, alo, delikven, tuko se na ulici, nije mi bilo strano da primim udarac. I sad ja računam rukavice, neću ja to osetiti. Ili mi nabole bi direkt, ja stare, ujebem ti sunce. Kako izgleda, razumeš, kad te udari, jako je prednjim direktom udario, razumeš, uzdravom ono kubono, i onda kasnije su mi otkrili, razumeš, kada ahahahaha, ja ono napišten od prednjeg direkta, nije mi ništa jasno, jebot. Tako i kod Zoleta. Zola iz Neveru, evo, kad god mu pokažem one za profi boks, kad mi stignu neke nove, kad vidi, on go, šta je ovo jebat? Pa znaš šta, i oni sledeći korak i bokser će stavi iznos. Pa, ne, ne. Znate, kad neko dođe na sparing sad, pa ga vidiš, on navikao je da ne nosi kacige, on dođe kod nas na sparing, vidiš ga bez kacige, razmišljaš, ovo je najebat. Ovo je najebat, odmah, kao žrtva, broj jedan. Kao ne nosim kacigu, važi, brat. Nosit ćeš posle danas, veruj, brat. Kaži mi, Nikola, Jovan Nikolić, koji je bio naš gost ovde pre nekoliko nedelja zajedno sa Stjepanom Ursom, je odlučio pre godinu dana, tačno ja mislim čak pre godinu dana, da pređe u boks iz kickboksa. Ja smatram da to bila fenomenalna odluka. To sam ja kumao o tome. Pretpostavljam. Da li kumuješ, Veljko, možda
da i Nikola se oproba u boksu. Ja potpisujem, ja potpisujem da bi Nikola uz dva, tri mjeseca samo da radi noge da bi ugasio sve na državnom prvenstvu u 79 kila. Ja to isto mislim. Mislim, ljutite se, braća moja, iz reprezentacije, šta da vam radim? Pa dobro, znaš, nikad se ne zna, ovaj, mada ne, recimo... Ne, ne, zna se 100%. Tri runde. Ovo je njegov stil i tri runde. Da, podavio bi se. Još velike rukavice, oni ne... Ono, ja ne znam da bi neko mogao da... da izdrži tempo taj. Pogotovo što je grehota, razumiješ? Pritisak, pritisak, konstantno ti je glava na glavu i baca udarce. On je strašno tvrd, njemu je jako teško probiti gard. Ne, ne, ajde to što se ne otvara i što, nego sam pritisak, znači akumulacija udara, on samo da ide da se ne čuva uopšte i da baca, ugasit će nekog na tempo. Samo razmena. Pa ne, ja na primjer... Ali vidi, izvini Niča, izvini, pa pogledaj sad, u zadnjih par godina, evo, i mi iz mog kluba, iz Ole, kogod sam poslao na državnu boksu, mi smo svi uzeli manje više zlatne srebrne medalje. Da, Cimeša, recimo, ili Mali Bukakinovski. Cimeša uzeli, ja ga poslao ove devojke što otišu pa uzimali zlatne medalje, razumiješ, to je, to ti pokazuje na kom je boks nivou bio. Sada je krenuo da raste. Sada je dosta pravo se uložio. Ja sad gledam šta se ulaže u boks, to je fantastično, stvarno. Mislim, Neša je moj drugar, mi smo zajedno trenirali. Sada se pravi profi priča, baš on će to da pravi. Duročani, ja? Da, tu ću ja učestvovati, mislim, ja sam njegov borac, učestvovat će Mali i oca. On je oduševljen Malim Jovanom, mislim, i oca je zver. I oca je stvarno zverkica, on onako malo našu tremari pred meč. Ono, ja redko kad, ono, može nekad malo, ali generalno sam ono lagan. A on je ono najspremniji lik, on je Todorović koji ja znam, i on se ono čuti. I ovaj si se čuti. Da, ali on se čuti, on razmišlja kako će gubiti to. Dobro, treba mu je prisutno sada. Ne, ne, treba da ima trenutno, ali možda znaš da ono... Čuti, brati. A on, dok ne krene, tako je, dok ne zazvoni. Možeš se to drži oštrim. Ja se isto sećam, ja tu uvijek pričam priču svima, rekao, 80. meč sedim u svačionici i igram ovako, mislim, zašto nisam kući, jer sam ne znao koji će meni ovo, razumeš, u životu, i onda skontam. Ja sam u budvi kad sam boksuo. Rekao, brate, ovo nikad neće proći. Trema se ne završava, ne nestaje, to je nešto što je stalno. Mene samo u budvi kad sam s Crncem, volim boksuo s onim Ibrahim Traoreom, ne znam zašto me udarila trema, lagano, boksuo sam sve runde meč. Ali sam imao tremu, nevjerovatno. I za vreme meča ili samo pre? Ne, znači samo pre meča dok nije ono... Krene, onda ništa. A ti zašto si vremenom, kako dublje zalaziš u sport, tako si svesni posljedice svega toga, ono koliko, mislim, sve što više daješ u sport, sve si svesni koliko to sve može u sekundi... I na drugu stranu da ode. Tako da može tu razlog... Hoće ti kažem koji je moj razlog bio. Moj razlog je bio što sam ja sam živio u jednom okruženju gde sam živeo u Češku, imao sam veliku agenciju za obezbeđenje, imao sam određenu reputaciju koju sam morao da održim i onda, razumiješ, pošto sam bio najbolji u Češku u to vreme, jako je veliki pritisak bio na meni da ću ja lako svaku da pobedim. Znaš, a lako ćeš ti svima, jebote, znam, dolazi klinac, gledam kako trenira, ja razumiješ, sam već ono, već sam stariji od njega dosta, ovaj mlad, gladan, ide da mi glavu otkine, nema nikakav pritisak, nema ništa, na meni je sav pritisak. To ti ću reći, vremenom ti raši reputacija. Znaš, ću lako, čovječe, razumiješ, vidi ga kakav je, razumiješ, odvalj, ide da me ubije, on je tu došao, spremao se, sve ide, on je tu došao, pogine. Znaš, ono, i onda ti je to, više ti je, razumiješ, da ne izgubiš od nekog ko je no name, ko je niko, razumiješ, a ti si već izgradio nešto, jer tako onda padaš, udaraš dole, onda se sve ruši. Jer u našem sportu je najgore, reputaciju izgradiš krvavo, teško, a gubiš je za dan. To ti kažem, to ste... Evo ti Canelo, najjači čovjek na celom svetu, izgubio je 12 rundi od čoveka, tri kategorije teže od njegove, kao da je mental. Kao da nikad ništa u životu nije uradio, tako sad ljudi ophode prema tom čoveku, a da ne pričamo, to takav je narod, nisu takvi Srbi, Hrvati, Bosanci, takvi su ljudi. Takav je sport, brad. Ali koliko nezahvalan sport, ne razumijem, najviše ga. Svaki sport. A dobro, jeste, ali eto, fudbaler će imati lošu sezonu, na primjer. Znači, imat će lošu sezonu, celu. I sledeću sezonu će da, ne znam, ima bolju, vratio se ovo ono i kada se taj fudbaler penzioniše, niko se neće sećati, na primjer, radi te jedne sezone, tvog poraza će se uvek sećati, više nego tvojih pobjeda, kogod da si, šta god, znači, nebitno, eto. Znači, i tako kad, na primjer, što se kreće u boksu sa lakšim mečevima, sporijim mečevima, pa znaš, ti uzmeš i izvrneš lika koji je realno i na papiru dosta slabiji od tebe i svuda, ali to je tebi iskustvo više,
kažu ljudi namešten meč, namešten ovo, namešten ovo, a ti da uzmeš da, na primjer, ja znam sebe kad sam imao 4-5 mečeva, eto, dečko koji je kickbokser, kao on, na primjer, da mi se zadesio, nije približno svaki kickbokser kao on, ali eto, da se on, na primjer, zadesio da radi peti meč sa mnom, tim na papiru, da nisam imao dobar tim koji gleda te stvari i ovo, odmah na početku karijere napraviš peh, razumeš? Sad je već drugo, ja sam već sad 6-7 godina u tome. Mi imamo još 2-3 meča i onda više se ni ne bira, boksovat će se za neki pojas, nema, tu su već pare velike u igri i to. Ali, eto ti, na primjer, jedna ti je greška dovoljna u tom putu, samo na početku, da tebi sve skroz okrene, tako koliko talenata iz naše zemlje odu, napravim se neki skor i odmah krenu da boksuju mečeve za pare i nespremni, bez ikakve perspektive, bez ičega i od sebe naprave kantu za udaranje i vreću za druge ljude da grade svoj skor preko njih. I to jeste, je, zašto nemamo pare da uložimo u naše borce. Ali ne misliš da je to što se toliko obraća pažnje na taj ustrani skor i u MMA-u i boksu, ne misliš da je to nešto što vuče boks dole? Mislim da je takav loš matchmaking na visokom nivou nešto što vuče boks na dole. Pristalica sam toga, znači ja gledam kako bi ja sa svojim detetom. Znači ja sam pristalica toga da izgradiš borcu put i onda kad dođeš do jednog momenta da ti kažeš, slušaj brate, ti si sad borac, ti sad imaš iza sebe iskustva, imaš svega i sad nema biranja. Ili ćeš da dostigneš svoj puni potencijal, znači da probaš da skineš glavu kome trebaš da skineš glavu, ili nemoj brate da radiš više. Kraj priče, došao si do jedne raskrsnice, ili ideš levo, ili ideš desno, ne može ostati na, znači mora da ide uzlaznom putanjom sve. Ako nešto krene silaznom putanjom, ti opet moraš da se vratiš uzlaznom putanjom. Sve dok ideš uzlaznom putanjom, ti možeš da uspeš u ovom sportu. Čim kreneš da ideš silaznom putanjom ili ovako da se krećeš, ti stagniraš i propadaš 100%, pitanje vremena kada. Znači, kada će neko ko ide uzlaznom putanjom da dođe na tvoji, evo nek si ti ovde, nekog će da dođe koji nastavlja gore da ide i samo će te pregaziti. Znači, pristalica sam toga da probaš da ispuniš svoj puni potencijal, ali da pametno ideš do toga bez ošteta, bez povreda glave, bez slomljenih rebara, kako da objasnim, a da opet imaš dovoljno dobrog trenera, dovoljno jake sparinge, da kad dođe taj meč od 12 rundi, da si ti spreman za 15. A znaš ti koji je procenat boraca koji mogu da isprati to? Nebitno, zato ne može svako da budeš aktivan. Moraš da imaš iza sebe sponzora, investitora, nekog da uloži u tebe, jer ako neko ne uloži u tebe, ti nemaš šta, znači ti ćeš onda postati neko kojem ljudi daju pare jer ulažu u druge ljude i ti ćeš znači, biti samo kesa mesa, da kažemo tako, i to je to. A da, ili ćeš kao što dosta boraca krene amatersku karijeru, izgradi od sebe, razumeš, kroz amatersku karijeru nešto. I nikad ne pređe. I onda tek pređe u profi vodi. Tako je. Ali krenuti profi od nule je nemoguće u boksu. Nemoš. Ja sam tako krenuo. Ne, ali kažem, ti si krenuo, imaš jak tim, imaš ljude koji te podržavaju. I kampove, vamo, Pera Petrović kaže, ej, slušaj, ja se bavim boksom, da nema ništa od toga. Ti si lave, osuđen da budeš kanta. Ti si lave, gotovo. Ako nisi neki ultra, ne znam, udarač, talena, došao, razumeš, ali reinkarnacija Muhammed Ali. Ja u amaterskom imam 24-5-0. I tu isto nikad nisam izgubio, a u amaterskom sam i boksao s nekim onako solidnim momcima. To je ovo dok si radio za Sombor, ne, ja sam uporedo radio i amaterski i profi, mislim, to pre nije moglo. Baš ja kad sam krenuo da se bavim boksom, to su oni preglasali bili u... Znam, ja dok sam se takmičio, ja sam isto boksao i prvo u Saveznu ligu i sve onda si mogao da biraš. Ili jedno ili drugo. Čim radiš i u kickboksu, radiš profi, da, možda nisi mogao da jedno ili drugo. Ali sada može, tako, ponovo sad recimo, sad profesionalci će moći da idu čak i na olimpijadu, jel tako? Može sve, da, pa evo. Jel te radi ideja o olimpijadi, ne znam, sad možda ovaj odmah sledeća, nego možda za 5 godina, ili, znate, ili imaš tu... Ja nisam, ja sam, eto, bio sam na državnom, pobedio jedan meč, pa sam ruku zeznuo, kad smo tad ja i Miči trebali da boksam u finale, mislim, uglavnom iz istog kluba, neprijatna situacija. Ja nikad nisam išao na ta takmičenja dan za danom. Ja sam išao regionalna liga, ali tu, mislim, ko profi, izmeriš se, odboksuješ. Ja ne znam
ja kažem, meni je ono, tri runde, kad god sam radio, bilo mi je dosta lakše i psihički, ovako i onako od profi meča, gde ti, ti ono, više rundi, više ovog... Nije, ne znam kako bi se snašao sad, dan za dan, na takvom turniru, ne mogu da kažem, da, ja ono, pre sam skakao to, imao taj više amaterski stil, ovo, mislim kad mi ono, tu smo, profi, da, na runde boksujemo, ali druži, ono, ja imam dobre noge i to sve, samo nije, ne odgovara mi, taj petlarenje, to velike rukavice, udarim jako, odgovara mi manja rukavica, više rundi, više vremena imaš da nekog skloniš. Nego tako tri runde može te izvaćari neko, evo ti može ovo, može ono, znaš, nije isto. Ja sam se zavljeno, to je vidi, rundi primit će sigurno. Amaterizam i profesionalizam, to su dva sveta. Nema veze s vezom. To su dva sveta. Neko može da te ne udari pošteno u amaterskom boksu, ono, mislim, da ne, a da te pobedi čisto, da ga ne pipneš. A samo da ga juriš po ringu. Pa jeste, evo ja vidim i po Nikoli, mislim, vidim koliko i Zole što drži, mislim, i ja isto prvenstveno, ja nikad nisam umeo da treniram kao ni Zola, et Zole sad ušao malo to da istreniramo amaterske borca, te što pipkaju, uzimaju poene, beže, mi smo uvek radili profi borca, idu korak do korak da grade i da uzimaju mežu. Kod nas to nema. Ja vidim i po njemu koliko je njemu teže amaterizam da radi, koliko je njemu teže da uđe u to, a koliko kad uđe u profi, on je kao, lav na svome, razumeš, na svome polju. Nema, razumeš, on ide, gradi, hvata, vidim da mu očena te izađe. Tamo je već, razumeš, znaš, gosi u šorcu si sve, ono, već ti znaš, ti ima oni koji ide, ono, šutne, pa padne, pa te uvati. Baš je bilo, Leo Osman, tu čekaš ceo dan gledaš se sportivnikom. Koliko Niđo, koliko Niđo ti sada, kako ti gledaš sad na amaterizam, pošto se uporede baviš, imaš i stipendista si i radiš te amaterske mečeve, kako ti gledaš sada, kad nameravaš da presečeš, čemu nameravaš da se posvetiš, daj nam malo otvori svoje planove. Mislim, ne imam neke preterne planove, sad nešto da razmišljam, nešto mnogo daleko unapred, uglavnom razmišljam od meča do meča, ali ovako sad kad bi razmišljao nešto dalje, nemam razloga da nešto odbacujem amaterski, kickbokser, meni je recimo amaterski, mi pričali o poentiranju i tome svemu, koliko to možda meni recimo ne odgovara toliko, ipak gotivim takvu vrstu takmičenja, znaš, kad se svi skupimo na svetskom, evropskom prvenstvu, pa kad vidiš sve te nacije, vidiš sve te sile, pa da se nadmećeš sa njima, razumeš, i onda mi kao reprezentacija u kickboksu smo pokazivali uvijek na tim manifestacijama kao jaka reprezentacija, tako da nešto, ta energija mi je uvijek odgovarala, tako da planiram i dalje da guram. Dobro, ali sam si imao pehove sa tim njihovim načinom poentiranja, gde si dominirao meč, a izgubio baš upravo zbog tog načina bodovanja. Pazi, to se desi, ali meni se desi i u profesionalnom ringu, razumeš, da sudije mi ne budu baš naklonjene, da bodu nešto drugo. Znaš, ti kad pogledaš, svi pričaju o amaterskom kickboksu, kako su to bodu samo low kickove, ne znam nešto. Ja odem recimo u Dubaji, radim s Turčinom koji me ispoentirao sa kickovima više i daju mu pobedu. Tako da, ono, zavisi od sudije do sudije sad. Jeste da je možda drugačiji malo mentalitet borenja u kickboksu, da je on sve više samo kombinacija, ali opet može se naći u neka sredina među amaterskom i profesionalnom kickboksu. Ma on treba da radi onaj One Glory, gdje da se lepi tamo s onim pravim likovima za pravo. Dobro, ima vremena za sve to. Vidi, od toga deli samo jedna sitnica. Kaže, ne zna, neće razmišljati ako napravi, ja ono, mogu ja da pričam za tebe, ljubiš, ja ću ti moj PR. On mora da počne da trenira. Ja sam bio sad i u zadnjem, jer sam bio u uglu sa Zoletom. To bi bila tragedija da ne ode tamo negde. Tragedija. A ići će on, on je tu. On je tu, njemu kažem ti samo treba da klikne, da se to slože dve, tri kockice, on je tamo. Sve je tu do menadžmenta, razumeš, ako ti upadne ponuda, navikli su mi u kickboksu, ono što priča, recimo u boksu, ti gradiš karijeru, biraš meče, ono. Mi u kickboksu već to imali, ono, dobiješ ponudu, prihvataš, razumeš, to je sad, prihvataš ili nema više. Tako ti je kod nas u Srbiji, s boksom isto čekaš ponudu i prihvataš i odeš tamo, a nikad te oni ne zovu tri meseca unapred, nego ti zovu tri, ne, hoćeš, nećeš, evo ti tri soma. Veruj mi, Verko, u kickboksu ti je svude tako, znači mali je broj boraca koji ono kaže, slušaj, ja mogu da biram, ne možeš da biraš. Mi sad, mislim, to što je Nenad meni rekao i ovi iz Zvezde, Vladan Niketić, predsednik kluba, prave znači dva centra gde će biti ono sve za borce, što može da se zamisli. Jedan će biti državni, jedan će biti Zvezde. To je, na primjer, jedno mesto gde ćemo mi moći da novu generaciju profi boraca
izbacimo, koji će se, nadamo, biti situirani u smislu da će i država i neki ostali sponzori učestvovati u njihovim karijerama i ovo i ono, i da ćemo mi moći, kao, ne možemo mi da se merimo ni sa Amerikom, ni sa, ne znam, Rusija, tim nekim drugim. Dobro, u Rusiji, ja što sam bio tamo, borci žive isto kao i ovde. Tuku se za $400. Likovi što imaju 15-16-0 ubice. Ali ubice. Za $400. Znam. I to ono, ja govorim, brate, koliko ti para dobijaš za ovaj meč sad? Boksuješ za pojas Rusije. $400. Da. Ja onda... Ne, sve mi jasno. Ljudi imaju predrasude i predstave da su to, ne znam, neki kakve ogromne pare. U Americi čovjek koji ima, na primjer, 8-9-0, solidnu neku, ne previše trofeja, na primjer, taj Edgar Belanga, 16-0 imao, 16 nokauta u prvoj rundi, 16 kanti izvrno, Bentley, nakita, ribe, mislim, to suvereničke uprstenje, to je ovo, to je ono, brate, što je Bentley, bre, da vozi, auto $350,000, nema pojas, nema ništa. Šta je ovo kod nas? Dobro, moguće, ali mislim da zarađuje, recimo, što je kvalitet, on zarađuje neke možda drugim stvarima. Ali on je sad na prvom testu je izgubio. Jeste, ali vidite, meč pre toga za malo da... U Americi je taj menadžerski sistem, znači oni mogu da naplate to. Ima love. Ima love. Znači može, ovde nemaš odakle. Kažu, boks najplaćeniji sport na svetu. Mi to ne znamo. Nije najplaćeniji sport. Pa, kažu da je najplaćeniji fajterski sport na svetu. Da, borilački jest, borilački jest. Golf ima, ima futbol, ima ovo, ima... Fajterski jest. Nikola, nisi odgovorio, jer postoji šanse da se oprobaš i u boksu? Evo, Veljko se će da kaže, Veljko, postoji. Ako hoće, može čovjek kad odgovorio. Znaš kako, kad dolaze često na sparinge bokseri, dođe on, dođe Joca, prešao na boks, imamo Milosava, dođu momci iz Sombora i onda ga radiš s njima, to je potpuno, upadneš na neki drugi trip borenja, razumiješ. Ja, recimo, Zojka me vidi na treningu, čim sam ja došao na trening, na sparingu, u šorcu, do kolena i u čarapama, onda upao sam u taj neki bokserski fazon, znaš, kao iskivačice i to. I to me onda uči od kickboksa, znaš. Tako da, da ću u jednom periodu, mislim, tu moraš prelomiti, nezgodno je, sad vidim, recimo, neki kickbokser radi i boks i kickboks. Isto vremena. Čim se vrati na kickboks, dođe na meč, primi high kick, razumeš? Jeste. Tako da, A šta kaže Zoki o tome, o toj ideji, ili ste razgovarali nekad na tu temu? Znaš kako, i dalje, po mom mišljenju, Zokiju je boks neki strani teren, ti ljudi u boksu, još nije on se dovoljno upoznao i onda je uvijek bio skeptičan i sa Jovanom, ali recimo Jovan je sad prelomio, ušao sve to i dobro si pokazao, tako da verujem da će on kroz Jovana ući malo dublje u taj svet i da onda vidim ja svoju priliku, recimo, pored njih, da se ja tu oprobam. Tako da, ali da imam interesovanje, imam, da, imam, želim, volio bi da se oprobam svakako, volio bi da probam te amaterske mečeve, nisam razmišljao nešto da prođe, ali recimo i taj amaterski... On profi treba samo da razmišlja o One, o Glory, o tu gde se istorija... Znam, ali mnogo je teško upasti, ima jako velika konkurencija, jako je puno boraca... Sve znam, ali to treba da mu bude po meni sfera razmišljanja. Znam, brate, gledali smo sa Čirićem ovaj neverovatan meč, razumeš? U Enfusion. Pre neki dan... Sinoć. U Enfusion, a? Sinoć, u Enfusionu. Znaš, nisam ja sad stekao utisak da je on na nekom mnogo većem nivou od Johnny. Nije tu nivo, ja sam rekao, nije nivo za vrh Infusion, za vrh Evona, za vrh Gloria. On je već tu na tom nivou, on samo treba da pelim i dobi svoj priliku. To su opet mečevi gde nijansa presuđuje, znaš, recimo gledaš Robina i tog Marokanca, to su sitnice presudile, dva udarca čista koje su ono bacile Robina knockdown i on za to gubi meč. Tako da to se može desiti i meni sutra, razumiješ, tako me čuva. Mogu i ja njega srušiti, može mene srušiti, tako da treba neke kockice se poklope, treba malo te sportske sreće. Tuku sam se ugorio. Ne, znači to ništa. Da samo kažeš, tukuj se. Da, zamisli pobediš 5 mečeva i imaš 200.000 eura. Nemaš 200.000 eura. Pa nebitno. Jel ti znaš koliko dobija, na primjer, Glory, šampion, koliko dobija pare? Koliko? Ajde, lupi. O, Riko? Rika izuzmi, Riko je već dugo, on je teža kategorija, Hollywood, razumeš, Riko je već... Evo, Masloboje sad ide za pojas, je li tako? Masloboje 15.000. Ne, viš, ja na primjer, eto, ja ne znam ko je on. 15, ali sigurno dobija 15 plus 15. Nisam ja znao, nego je bilo kod nas prilike. 15 plus 15. Znaš ti da sam ja dobio pomoć za Glory? Pratim, znam, sa Hamiša. Znam, pa ja sam bio tu. Serija Masloboje je jedan najbolji borac
ono ikada bio tu, mislim on je jedan od najboljih dolazi. 50.000 evra dobija za taj tu fajtu Gloriju. Gloriju. I to nije ono neka pero laka kategorija, nego ma slobojevi duže... Ne, to ti je 85.000. Da. Ozbiljna priča, tako da, na, kasnije ti dobiješ, on dođeš ti na nekih 40-50, razumeš? To je okej. Ne, ali to je kad si ti već tu ono treća, četvrta, peta odbrana. Ali da. za prvu priliku ne dobiješ nikad više od toga. Da. Ja mislim čak i koliko sam, Alen Babić nam je bio tu pre dve nedelje, i sad i koliko sam i sa Alenom pričali smo mi vam, i o vama dvojici smo pričali sa njim na ručku jedan dan i o Jovanu. Pa i na podcastu smo i pomenuli. Pa i na podcastu samo smo i pomenuli. Da, ne znam da smo ga sa Alenom spomenuli, nije bitno. Uglavnom, imate velike pozdrave, razumeš, on stvarno je čovek, ljudina, fenomenalan jedan lik, zaista, toliko smo se lepo družili, zbližili. Pravi ludak. Ali toliko je pun on nekako neke pozitive, razumeš? Toliko ga je interesantno gledati njegove meče. Jako, rolling, onaj klasičan, jako, razumeš, tuča. Jako interesantno što on ne brine čovek o sebi. Da. I tako i sparinguje, on isto sparinguje kako radi meče. Znači, udari ti mene tri puta i ja tebe. Ja ga zovem Jack Dempsey. Da. I Jack Dempsey, on koji 60-ti. I Joe Louis, on je 60-ti borac, 100%. To. Samo glavu, levi kruše, desni kruše, levi kruše, desni kruše, juriš. I to je nekako onako, mislim, to publika voli, znaš. To publika voli. On je u engleskoj bog. Ja bi uvek platio da gledam njegov meč. S kim, znaš da će bude. Jer on s njegovim stilom uvek ima šanse da primi knockout udarac. Jer on spušta glavu, daje temen glave svaki put, ali isto tako udari jako dobro. Čvrkne i zna da zatiltuje. Ima dosta meča sa dosta iskustvima. Ima iskustva dosta i nikad nije dozvolio da mu diktiraju drugi stil, da mu promene. I to i fura tako svoje spremanje. A ima i ono što je u boksu jako važno, zna ima da psihu. Ustane. Ima psihu. Da ustane, da kao u prvoj rundi, poslednji meč. Knockdown, da. I ide gore, brat. Jeste. Pogodio ga ovaj. Da. A na primjer, taj, po meni, Balski je bolji bokser. Od njega, ovaj ga je na muda ga zgazio. Ma da, na pritisak. Na muda, duđivamo, sve vreme, duđivamo. Duđu. I ovaj, vidiš, mu se žao, sedma runda, bote, šta je ovaj lik? Čega je ovaj, vidiš mu u očima. Najjače. To su pravi ljudi. Ali to ti je profesionalizam, to masa voli, to se plaća. Voli to masa, ali ne treba ni ceo život za masu se tući. Mislim, što kažu vrhunski bokseri, ono, cilj mi je da izgrade svoj stil tako da se bore samo čisto. Znači, nijedan udarac ne prime, to im je cilj. Ali ko voli da gleda čiste boksere? Evo ti Mayweather, svi ga pljuju. Vole fanovi. Fanovi vole da gledaju, a ti ne živiš od fanova. Ti moraš da shvatiš, ako ćeš da budeš neko ko će biti plaćen, ko će da bude legenda, ko će da uđe u istoriju boksa, ti moraš da budeš tako. Kličkove niko neće pamtiti. Niko. Sjetit će ih se neko, razumeš, nekada će biti zapisan, jer niko ih neće pamtiti. Frazera će svi pamtiti. Ali dobro, iskreno, braća Kličko su bili u eri gde heavyweight boxing bio jako tanak. Slab. Ne tanak, nego ispod, flis papiri. Da oni nisu znali prosto jedno vreme koga da im nađe. On je, ja mislim, radio procentualno više mečeva sa kruzerašima, slikovima ono prirodno koji imaju ono, ispod 100 kila, nego što je... Jer stvarno nije bilo ljudi. Tad je bilo neki vakum posle Tysona, Lennox Lewisa, posle Holyfielda i eto. Jeste, ali opet kažem ti. Razumiješ, oni su obeležili jednu eru boksa, kakvi god, ali su veliki, su dugački, su jaki. Vitalij je dobro, Vitalij se i tukao i s Lennoxom i zove. Vladimir je nas je, evo, ubio. Dosada živa čovječa. Ubio nas je Vladimir. Ja sam u tom periodu sam prestao gledam boksa. Ja sam John Jonesa pratio i samo sam MMA gledao i uopšte nisam nikad ni planirao. Ja sam i kickboks radio i kod Stanke sam i krenuo bio da treniram i ovo i ono. Nikad me u životu boks nije zanimao. I onda kad sam upoznao ovog drugara, jednog Miljana Rovčanina, i ja sam ono mislio za sebe, naš, isto tako, da sam ono jak i to, ono je dok... Ja rekao je, ba tvoj dečko, ako se naljuti, može mi slomi vrat. Rekao, kompleks, ovako... Kako sam ja dospeo u ovaj stadion? Rekao, te vrat, kada ustaješ ti sutra, brato? Kaže on, u 7 ujutru. Rekao, vidimo se. I tako krenem, samo odjednom, dva treninga dnevno s njim, a on se za meč sprema, ja s njim, sve što on radi. I zaludim se totalno. I onda naš sparing, dođe neko ko je već bokser, i on tuf, tuf, tuf.
lampica. Evo te, možda bi mogao da probam ovo, ovo je top, evo te. Da, treba uvijek neko da te pogura, ono, za nečemu. Znaš s kim bi se Veljko super slagao i s kim bi super trenirao sa Markom Milunom, brate? Upoznali smo se sad baš na finalu regionalne, super momak. Ej, molim, on je Babića, evo dale na Babića. Da. Sparing partner i drugar, i on je bio ovde. Isto je Blenta koji ti, brate. Isti ste, brate, ono, veseli, mladi, isto ste, ja mislim, čovjek i godište. Isto ste to dva metra, ono, ljudi. Šta je 96-o koja? Tu je negde, da, ja mislim da je 25 godina, rekao, isto koji ti. On je kontraš, onako velik, baš, ne daj Bože. Velik, masivan je, ti si možda čak 2-3 cm višnjim. Ja sam se zaprepastio kad sam ga vidio malo pre, kad sam ga sreo, čovječe, ja nisam znao. Ti si, brate, skoro 2 metra visok. Visok je znao, jesno. Ja nisam očekivao, razumeš, da je on toliki čovjek, bre. I sad kad te kontam i kako pričaš, znači, Marko Milun, idealno, znači, za ono neki trening kamp, možda zajedno ili tako nešto. Obavezno. Mislim, ovo kaže Miša da će praviti taj kamp. Ne, dolazi, pravimo kamp u avgustu i onda... Biće lepljen. Nameravamo se da iskopimo. Napravit ćemo baš specijalno za boksere, bit će bokserski termin, kickbokserski termin, a za sparing će biti svi. Svi, svi. Svi zajedno. I Meša, taj najče. To. I onda ono... Kontrolisani haos. Ovo s ovim, ovi s ovim. Mislim, tako uvijek na svakom našem kampu. Dođe moj brat da briljira. Bude društvo. Zna, pa John je... Ne, a on je kvaran, znaš kako ono. On dođe samo na sparing. Znaš, ovi se iskidaju, treniraju, kidaju sve i onda ovo mora da uči, ima neke obaveze. Uvijek neke obaveze ima, razumeš sve. I samo te pitaj. E, brate, možeš još jednu rundu? Kako kraj? Hoćeš još jednu rundu, brate? Tako kao, ne? Da. E, brate, ćemo još jednu? Uvijek isti ton, sve mirno, sve mirno, mali... Kvaranje, onda koleno navuče, pa kao u glavu. Zadnji sparing je ujao čovjek. Ja govorim, Zorane, brate, grize se, brate. Radi se što Runi počeo se hvata da obstruiše borbu, rekao, neće. Da obstruiše borbu. Ostavi me na miru, pokuže. Stani, sparingujemo, moramo disati malo. Sve vreme, gledao, nije, pošibali smo se top. Jesmo, jesmo. I bila je zadnja runda, mora ga uvatiš malo, jebate život. A stvarno, rekao, ajde sad, rekao, neću da mu bežim, neću ništa, rekao, ajde vidimo, kud puklo da puklo, daj da se borim. Pa dobro, pazi, treba u boksu znati uhvatiti malo, ljigaviti se, izvući se, razumeš, ne treba se samo i tuđi. I onaj... Dobar si u tome. Onaj stoletom, kako nisam, ja sam, što se kaže, stara, da ne kažem šta. Lisica, gde ja se, zvučem, uvatim, okrenem, zadržim kad treba. Znaš, vidi, to treba umeti. Kako ne, za to sam umetnik, znaš, da držim levom, desnom, da kao ne držim ja, da ovo, za to sam doktor. Svega mi na sve to, ali to muka te natera. Kako neće svojima... Muka te natera. Slušaj, vidi, naučiš se sve. Posljednji kamp kad sam ja sa svima ono kao sparingov, ajde, razumiješ, pošto ja sam još uvijek jedan od tih trenera koji se još uvijek meša sa bocima i hoće da radi sparingov i sve, i pravi smo letnji kamp u Crnoj Gori. I sada, ja sam tu trenirao full kamp, kad držim trening, ja držim trening, a kad su drugi trening držali, ja sam trenirao uvijek. I ja i sad tako radim. I ajde sad se ima sve i sad ja nikad, ja sam velik, imam preko 100 kila. Ja u krajem sparing radim lagano, znači nikad ja ne udaram jako, ne stiskam se sve. I naletim ja na njih. Ja niko. Ja si sve to, sve to, nisi snimao. Ja sam snimao, bio sam, on je snimao, pa da. On je snimao, tuča. Da, ej. Ja snim sve lagano, bum, kontra u bradu, bum u bradu, bum. Ne, ne, krilim da radim sparing, pita Mišu, rekao mi je nemaš gumu, rekao može u glavu, kaže Miša može, rekao dobro. Ne, vidi i se, ali vidi, izvini se, stara kuka. Ne, dobro, ja pošteno odradim svaki sparing, bro. Jeste. Ne, odradili su mi full sparing na kraju, ja volim, ja nikad nisam bio u knockdownu, ja mogu stvarno da primim udarac. I volim, znaš, to mi probudi nekako, osim se živim, razumeš, volim da dobijem udarac. Užas. A Zole, ovo svaki put, znaš, ovo mi pogodi kroše, a Zole me sa strži, jesi dobro, lakše malo, jesi dobro, rekao, brate, si ti lud, razumeš, pusti me. Čudi, budu, da. Ali, urac, kako me masa saranila u komentarima. Vidi, jebali se mi kevu. Eto i nekog drugog, da. Ne, ali, što mi jesu, rekao, ljudi, rekao, mali je, rekao, 10 puta bolji borac nego što sam ja ikad bio, razumeš, kako imam. Ma 20 godina, da. Poredite mene, dedu, razumeš, evo neki trener dođe, nek bilo koji trener dođe, sparinguje. Koji je trener sada? Sa svojim borom, niko ne sparinguje, dajte mi malo kredita, razumeš, niko neće dobije batina više, razumeš. Znaš kako Zove kad ti objašnjava, sad ti stojiš ono opušten skroz, on kao, brate, ne možeš tako, nego tup, tup, dup, kad te opizdi u rebro, kao, Zorane, brate moj, jesi lud, ali nikad nije s nama, je ono, drži nam fokusere.
I to nas isproziva svaki put, ne moram da zovete tri dana. Morat ću ja doći Zoli, ja da sparingam u jednom, brate. Ti iz očka. Ja iz očka, to su najkrvavi sparinzi. Verujem, da. Još podu što ga nervira, razumiješ, kad neću da udarim jako, razumiješ, onda se on iznervira, razumiješ, on zapeni. Ojdeš, šta ti mene sam me spuštaš, da ponišaš, udariš, šta se... Zove, ne. Ja se sećam tog kampa, apropo kampa tog u Tivt, to je bilo predno 4-5 godina, tako nešto, tako biš bilo. Da, da, da. Ej, i sad ja se sećam, znaš, uveče svi zajedno izađemo, i sad mi, znaš, ono, svi pijemo pivo, svi ovi borci, zezamo se, uživamo tamo u Porto Montenegru, ima neki pub gde smo stalno išli kako se zove naš brat iz Rebela, sa Boli, Boško iz Rebela, razumeš, nas je tamo sve lepo namestio, a Jovan i Niđa, oni sa strane i piju mineralno. Ali, znaš, sve snimaju, znaš, njih dvojica, ono, najmlađi. Svi su tu. A? Ali oni su tu, ali totalna disciplina, znači mineralna, 7 dana, 7/7, razumeš, nije bilo zezanja. I onaj vas je pratio, dečko iz Banja Luke, kako se on zove, što na Megdanu stalno... Čeda? Čeda Pantić, da. I on je bio isto onako totalno straight sa vama. A gde ovi mišini, razumeš, tu iz Ronina, Cimeša, Dragan, razumeš, i Krti, i ekipa, brate, razumeš, nama svima oči ovako, razumeš, već u 9, brate, ono, popili smo i put. Kako mi zareklamirao? Ali nije to ništa. Ova mišina, bagra, kao, ne, Ronin. Nije to ništa negativno, to su takvi što to Ronini bili, razumeš. Što kaže ovaj jedan moj drugar, da ga ne imenuje, sada kaže, hajduci piju. Pa da, pokud što je Schwarzenegger rekao, razumeš, neko je za... Za bebe, razumeš, nije sad to ni poentan, svako kome kako paše, razumeš, ali sad Nikola je izuzetno disciplinovan, Nikola je izuzetno smiren i sad u kojoj meri, me zanima me to, u kojoj meri je ta tvoja smiren... Ne, nije smiren, zalka. Ne, u kojoj meri je taj tvoj... Dobro, sad naravno, kad je neki sad tu vatra... Pusti me! Udarit ću te koleno! Kako ti govori? Pusti! Nešto sam drugo teo da ga pitam, pazi ovako. John, ti si ono pravi vernik, tako ono, izuzetno si posvećen pravoslavnoj veri. Ono, brate, bio si u Jerusalemu, razumeš, ideš u crkvu, znaš verovatno molitve, imaš nekog svog duhovnika, verovatno. Ja čitam isto molitve svako jutro, molitvenik, postim, sredu, petak, svi smo mi. Tap. Svaka vam čast, čoveč. To je nenormalno. Tako svako treba, nije to kao svaka vam čast. Jevi ga, Srbin si, treba znaš svoju istoriju da... Tako je. I da se pridržavaš toga da se kaže, srbuješ u tom nekom smislu. A ne ooo. Da. Nego, kaži kako treba Srbin da živi. I kad pogledaš druge nacije, svako drži do svoga, znaš, treba mi da držimo do svoga. Da smo ponosni što smo Srbi, tako da. Poštuj tuđe, voli svoje miline. Ali mene zanima ta strana duhovnosti, ne sad samo pravoslavlja koje je vezano za našu naciju i za našu zemlju, nego šta ti to daje, znaš, zašto tragate na tu stranu? Znaš, ja sam se bavio malo time, ali više onako filozofski, znaš, i proučavao raznorazne religije, i ovu religiju, i našu religiju, i tako dalje. Ja možda ne bi smeo u ring da uđem, da ne živim kako, tako da ne radim te stvari, nekako... Misliš da je vera u Boga ti daje tu snagu na neki način i sigurnost? Da, ne bi smeo možda da ti, evo mi smo sad, mislim, pred svaki meč, mi čitamo molitvu, Zole mi je čitao molitvu, izašli smo u ring svaki put. Kad ulazim, kad uđem, pre nego što krene, 3 puta, tačno. Kad prolazim konopce, 1, 2, 3. Dobro, to je malo već. Imam, brat, ripove u glavu. Ne. Suje vera je malo. Ne, pa ne znam da li. Ali to moram da uradim sve. Dobro, to su tvoji običaji. Da, možda sam ja lud. Ali, ne. To je neki ritual, u stvari. Pa ne znam da li. Samo mi znaš tup, kad prođe konopce, mora se prekrstiti ta 3 puta i onda... Ali ja stvarno, kad kreće meč, nebitno kogod daje, ono i krst milut, ja stvarno samo, ono... Koliko god imaš neke, ono, ne znam, nedoumice sam u sebi ili neke nesigurno, kako kreće meč, da kajem, najebo si bato, samo mi to u glavi. Samo da jedna padne. Samo jedna. Otišao, brat, iz krajnosti u krajnost, brat. Ne, pa to svega, ali ne bi smeo, da nije svega toga, ne bi smeo da... Dobro je, pa ne, da ti vidi, ti si našao, neki ljudi imaju, razumeš, ono, bandaže iste koje nosi, neki imaju svoje neke gaće pocepane. Gaće, pocepane. To je već neki rituali, pričamo o duhovnosti.
ovaj... Da, ali ne, mislim, kad si već spomenuo tu temu, ovaj, mislim, ja kao, ja sam, recimo, moja porodica je tako imala običaj kao crkva nedeljom, ja sam kao klinac, ono, išao to radi reda, ali vremenom uzmeš, malo se pozabaviš time, malo istorije, malo čitaš tim knjigama, malo, znaš, da shvatiš suštinu neku, jer ti ovako kad pogledaš šta je život, ono, neki zadovoljavaju, neki primitivnih nagona, razumiješ, i onda nekako sve to, ovaj, moraš da dođeš neke suštine, ne, znaš, tako da manje više nije sport nešto osnovno, mene prvenstveno jeste sport ovaj, privuko religiji, znaš, evi ga ti dobiješ sad neke teške mečeve, ovo, ono, i onda ti je palilo ti tu neko smirenje i onda recimo kroz sport, zato sam zahvalan recimo sportu što me više privuku svemu tome, da neke druge stvari spoznam. Tako da, eto, to bi neki odgovor. E, znaš kako, na kraju krajeva, šta je život? Znaš, to sve prođeš na, za tren. Sad, vi ste mladi momci, vi o tome možda još ne razmišljate na takav način, ali ja vas gledam kao svoje vršnjake. Ja kao da sam juče imao kao vas dvojica 25 godina, sad imam obrnuto, sad imam 5-2, 52. Svaki čas, znači, druškane, nikad ne bile. 52, da. Znači, druškane moji, pa to je Miša zaslužen, treniram, ono, Miša me forsira, razumeš, na sport, brate, zdravo, sve, prva liga. Pusti me ovo da uveć. Ja sam Miša izgleda mlađe od nas. Ja sam još uvijek obsesivno kompulsivan i lud, ja trenujem vjerojatno više od vas. Da, da on trenira ko životinja, to je nenormalno. To je nenormalno, brate, čovjek, ali on stvarno ustaje u 5 ujutro. 15 do 5. 15 do 5 ja, dobro. Ja u 5 sam. Ali on ustaje u 15 do 5 da bi u 5 odradio već prvi trening. I onda kreće ono deca u školu i onda je ceo dan u džimu. Da. I ne može da dočeka da uvati da u džimu on istrenira. Da, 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 znači, da ne trenira da ne... nikog. Da, da. Da. Neverovatno, zaista to nikad ne sam. A to je ono što kažeš, moraš da napraviš od svega što radiš, možeš da napraviš da to bude tvoj životni stil. Da je to nešto što istinski stvarno voliš i da stvarno živiš taj život. Jedino tako možeš da budeš dobar u tome. Ne, ne, ljudi, najveći problem je što ljudi nešto radi iz fazona. Ili nešto radi što im je to posao i što im je to obaveza. Kad ti je to posao, kad je to obaveza, ti nikad nećeš ispuniti maksimum potencijal, čak i ako ga ispuniš, nikad nećeš biti srećan. Da. A šta je i sam život? Život je da nađeš neku vrstu svoje sreće i da budeš ispunjen. Spokoj. Da nađeš spokoj, da budeš ispunjen u tome. Razumeš? I svaki period života, vi to znate, ti si ostvario rano i kao otac i porodicu si, ovaj, mislim, na tome još veći respekt imaš od mene. Svaki period života ima svoje ispunjenje. Yes. Svoju vrstu ispunjenja. Razumeš? I sada, upravo on je kroz religiju je našao svoju tu neku svoj, da kažeš, svoj kije, svoju smirenost s kojom može da zagospodari svojim životom. Mm. I to je strava, a svako ima nešto svoje. Ma Nikola je rekao jednu ključnu reč i to stvarno me onako malo iznenadio na neki način, rekao je moraš da nađeš suštinu. Razumeš, jer to je, u tome je fazon, znaš, ono, mečevi dođu, prođu, mladost, uspeh, brzo se to sve rasplete, znaš, mora da postoji nešto više. Jel' tako? Mora da postoji nešto. Ti si, moram se da se vratim na jednu drugu stvar, gledao sam tvoje gostovanje, bio si dosta mlađi kod Ami G-a i on ti je postavljao tamo neka mnogo, baš onako pitanja na koja si se ti, vrlo si se dobro odbranio, a pitanja su nekad bila onako malo na ivici, možda neke degutantnosti. I ovaj... Dobro, on te... Show business. Da, onako, nešto pitao ga, razumeš, recimo, ono kao, pa, bukvalno kao s koliko godina si skinuo džan, razumeš, da. Ono, veliko razumeš, sad sedi, razumeš, ono, ali on mu odgovori, znaš, nisi mu odgovorio, nisi ti nešto pretarano izgubio. Ona neka devojka tamo, ne znam šta je ona bila, pevačica neka, lepo su nosili kikoće, kikulje, nemam pojma, ko je bio s tobom u studiju, ne sjećam se, nije ni bitno. Uglavnom, postavio ti jedno pitanje koje se nadovezuje na ovu suštinu, a on je tebe pitao, šta bi rekao kao svom ocu, pokojnom. A ti si rekao bi mu da je sve okej. Okay. To je meni bio toliko genijalan, druže, odgovor od tebe. Či šta bih ja rekao svom ocu, koga sam voleo najviše na svetu, druže? Isto bi mu to rekao. Ćale, sve okej. Okay. Nemoj se brineš. Šta ću? Razumeš? Razumeš. Ali to pokazuje da si ti duhovno dovoljno zreo da budeš povezan s nekim koga više nema. Ko što sam ja povezan sa svojim ocem, on sa svojom pokojnom majkom i tako dalje, razumeš? Nije to sad, to je za tako mladog momka kao što si ti i za tako mladog momka kao što je Nikola, vi ste, evo, mogu kao stariji drugar, onog stariji Gares da vam kažem, na super ste nivou,
I evo, ponosan sam stvarno što ste naši gosti, što sedite ovde, jer ste super momci i pravi ste sportisti. A našim gledalcima i slušalcima bih hteo da kažem, ako mislite da ćemo sada da krenemo priču o Veljkovoj mami, tati, o Nikolinoj mami, tati, moje mami, tati ili Mišinoj mami, tati, probrenite kanal, nećemo, zato što ova dva momka apsolutno zavređuju svu pažnju, jer vi imate vaše pre ljudi živote, ti već imaš i svoju porodicu, Johnny će isto imati uskoro, i ste bre ozbiljni momci, ozbiljni sportisti, a plus na sve to ste zveseli, zajebanti i zdravi. Oni su svoji. Zdravi, pravi. Oni su svoji, to je najbitnije, da oni su svoji. I to je ono što smo, sećaš se prvi put kad smo dotakli njega, ne znam s kim su, da je to Darko Lajko, ko je nam bio? Bio je Stošić. Stošić je bio, jeste. I kad ono, kad kaže, ej, kao njemu je lako zbog toga i toga, ja sam odmah rekao, kako vi mislite da neko može biti lako ko je rođen i živi u Senci, dva možda najveća imena u istoriji, ono, u istoriji naše države? Da. Razumeš, kako neko može biti lako? Pa najlakše je onom što iz mulje izlazi iz siromaštva, da naprineš od sebe, nema šta da izgubiš. Niko ništa ne očekuje. Po tebe, ti si rođen sa velikim očekivanjima. Tako je. Ja kod imam već neki pojas, u svega mi ne Jeste. Ja ti kažem, ja ti nikad ne bi bio u koži. Što se tiče toga je da izgradim kroz to, da izađem iz te senke, da napravim, razumeš, svoju svetlost. To je mnogo, mnogo, mnogo teško. Okej, ti imaš neke uslove što ovi nemaju, ali ljudi, vi ne znate šta je pritisak. Pritisak je nešto što borci imam breme koji oni podnose od siromaštva. Ali ne jebete teže, ga to breme 2%. Ja vidim, ja ne jebete njega 2%, ništa to njega ne... Vidi, sad, ti sad već imaš staža, ti si sad već napravio prošlost. Ja verujem da ti u početku, kad si ti ulazio u sve, da ti je bilo 6 puta teže. I sad te pocenjuju, ali ja kažem isto... Sad mnogo manje, sad već znaju svi. Mnogo manje, ali vidi ovako. Futbal se igra, košarka se igra, boks se ne igra. Boks se radi. Boks se ne igra. Tako je. I kogod misli da može bolje ili da je bolji ili da je veća faca, sine, dođi. Evo, napravit ćemo javno, live ćemo napraviti uključenje. Misliš da imaš da kažeš nešto loše o njemu, misliš da kažeš da si bolji, da si jači, da oni ne vrede, da su mršavi, da su ovakvi, da si onakvi. Dođi live, uđi u ring. Ili da namještamo mečeve. Da namještamo, da ne vrediš, staneš bre tu meč. Evo. Sve, napravit ćemo live, brate, sve mi da volimo, ti dokažeš. Mi volimo. Otvorene su svima vrata. Svima vrata. Ko god. Dođeš, brate, i pokažeš live celom svetu koliko tvoj komentar ima težinu. Je li tako? Pa, da. Neće se niko javiti, da, ne boj se. Ne, što je najgore. Bilo, ja ne znam, eto, svuda ima budala, ali 99% ljudi koji su iz borilačkog sporta, ja nikad nisam čuo ružnu reč. Ne znam što se ljudi toliko opterećuju s tim komentarima negativnim, brate. Ma ne, mene ne tangira više toliko stvarno. Ma deva, ne tangira više nikog, zato što smo prošli kroz to, mi se već imamo staža nekog u tom svetu, ali ja ne znam, ja ne znam koliko tebi u životu treba da bude dosadno i koliko ti moraš da budeš dokon i koliko možda budeš jadan i ljut. I koliko... Svi sad nas četvorica da sedimo i pišemo komentarima. I da pišeš nekom, razumiješ? Da se ubiješ. Dobro, kad pogledaš, tako vreme je došlo. Internet uzeo maha, razumiješ? Da, ljudi su takvi ljudi postojali, a oni su sad dobili mišiće. Znaš, da su dobili tastoru i nikog ih ne moraš, mogu biti anonimni, prave lažne profile, sve, znači uvijek postoji nada ti kažeš nešto, pljuneš nekoga da niko ne sazna. Ja kažem, ja poštujem one što komentarišu sa svojom slikom i svojim profilom. Kunem ti se, ja ću te lijepo stisnuću iza ruku. Reću, Lave, svaka ti čast. Pljuno si me, ali imaš muda za to. Da. Faca si. Ali ovi lavovi, daj, majke ti. Ma, to je sve. Ljudi, milion različitih mišljenja, ono, svako. To sve dođe s teritorije. Nego, imam, koji je tvoj najveći strah? A to je i za tebe kasnije, samo vam prvo govorim. Koji ti je najveći strah, onako, kad pomisliš, onako, šta se boriš da ti se ne desi u životu? Pa nekako, nikad nisam baca u te neke situacije da razmišljam sad o nekim lošim stvarima, jer sam svesna, recimo, da kad god si smatrao nešto da ne vole da se desi, dočekalo te nekad. Dobro, vidi, ne govorim ti za određenu situaciju. Pričam za nešto, svi imamo mi neki strah u sebi, nešto protiv čega se od malena borimo da ne budemo ili nešto što je tu da nam bude kao neka vrsta opreza. Šta, jel postojiš nešto? Iskreno,
sad da kažem, bojim se nečeg, strah da neki imam, nemam, ali recimo kad mi se zakaže neki meč, to je nešto osnovno što mi drži pažnju i svakako kad uzmem da razmišljam o meč, postavljam sebe u neke situacije, vizualizujem neke najgore ishode i to je možda neka doza straha koja me ono drži budnim. Znaš, recimo sad sam u periodu priprema i svaki dan živim sa tim svojim protivnikom, znaš, i onda konstantno razmišljam recimo o njegovim možda sposobnostima čime mogu da me ugrozi i onda recimo eto, možda bi to bila možda neka doza straha koja čuči u meni. Dobro, to je strah, sad ja... A ovako životni neki strah, životni sad neki... strah, ono što ne bi volio u životu da se desi, ne govorim ti za ring, ne pričam ti nešto meni, što... Meni, ko meni, da se probudim jedan dan, na primjer, sa 40 godina i da nisam zadovoljan onim što sam u karijeri uradio, to mi je strah. To mi je ovo, kad usta nema šanse da to ne dam. Makar izgubio triput, tu ću se za tu titulu triput, da ne psujem sad ovde, ali... Suj, brate, slobodno. Ne, ne, znači svega mi na svetu, eto, to mi je jedino da kažem sam sebi, mogo si slepče jedan, a nisi, to nema šanse da dozvolim sebi. Ali taj problem nije, da nešto ramišljam krije, da ću uspjeti nešto, da ću biti najbolji borac u kategoriji. To nikad nisam imao taj problem. Uvijek sam se ono trudio da ću se od sebe svaki dan na treningu i imam motivaciju, ono sto, hvala Bogu, i brži me motivacija. Ono, držim tu vatru u sebi, ali sad nešto razmišljam, ono, gledam ljudi, ono, daju intervjue posle meča, ono, pobedi jedan meč i ono, kao, bit ću najbolji u svojoj kategoriji. Nešto, nikad sebi nisam vidio u tom smislu, ono, sad moram biti najbolji, ono, ako budem najbolji, bit ću najbolji, ako se negde omakne, neću se jediti na život, šta braviš. No, dovoljno nemoj mučiti, sad, a reci mi šta je, moraš imati nešto. Znači, mora postojiti, želim da čujem šta je ono... Proma je i ovo. Ovo sad, sad Miša u fazonu kod da li se bojiš insekata, visine, ne, neke fobije, da li imaš to. Ne, ja sam skapirao šta vam pitam. Ne, on je odgovorio ono što sam teo da čujem. A da li ono ima nešto, slušaj, da ne bi volao se probudim tad i tad i da znam da nisam... Znaš šta, ne bi volao, evo možda strah, evo iskreno, strah možda neki imam da izgubim nezavisnost, razumiješ, da moram da zavisim nekog u životu, je to možda neki strah. Eto, to je odgovor. Da. To je odgovor. Kaži mi, sad se boriš sa Senši, je li tako sledeći meč, isto ovo što Juku naš i tako to idete svi zajedno. Joli, Juku i on. Taj njegov posljednji meč, to si ti isto vjerovatno gledao. Kakav meč? A pazi koliko ja u Johnny-a verujem. Ja sam gledao taj ceo prenos, ogledao sam Ukov meč i tako dalje. I onda izlazi Nikola, znam u skor, vidim ga da je fokusiran maksimalno, odgledam prvu rundu, dobija ladno. Ubio ga. Nešto moram da idem, vamo, tamo, nema veze, to Johnny svejedno već dobio. Odem, posle vidim na internetu, čoveče, Johnny izgubio. Meni je to neverovatno kad mi je rekao da je izgubio. Ko je taj lik? Gde je taj lik? Od čega je taj lik? Ja sam odgledao čak i prvu rundu. To sam prvo što sam pitao. Njegova kategorija. Kakav je taj lik? Najteža kategorija. Ne, pazi, imaš ti jako kvalitetnih boraca. Ja sve što više ulazim i analiziram... Primio glupavu, glupost primio u glavu. Što više analiziram, recimo, borce, recimo, pre neki dan pošalje mi menadžer protivnika nekog, bila nekad jako bitna ponuda, ali pošalje mi, ja rekao, nikad čuo, ali rekao, s ovim bi se možda borio i za 500 evra. Ja pogledam, ono stvarno, dečko kvaliteta, nikad čuo za njega, ono, ubica jebate. Rekao, brate, za 500 evra se ne borim s njima, znaš. A ti ću reći koliko ima dobri boraca, ono, da i ti ne znaš za njih. I vidi, ima i novi nedolazi koji su gladni, koji žele, razumeš, to nikad, ne možeš nikog poceniti. Sport je isto tako, što on kaže malo pre, da se nadoveže, da ne zaboravim, što ti kažeš, ako budem najbolji, ako ne budem, ako, brate, mnogo politike ima tu. Mnogo. Ti možeš da budeš najbolji, a da nikad ne budeš samo zbog politike. I samo zbog poznanstava, samo zbog kombinacija, zbog ovog, zbog onog. Znaš, imamo tu mnogo stvari. Ne možeš samo da sediš i da... Ako budem... Vidi, postoji, na primjer, država u našem sportu gde na poene ne možeš da pobediš da ga ubiješ. Ja sam pristao meču, ja sam u Češkoj imao profi karijeru. U Češkoj. I ovaj... To je bila nešto... Ne, Cveta priča u Mađarskoj, da je tako kaže, ne... Ne, brate, ovo nisi vidio. To je bio Heaven on Hell i gala, tad je K1 postao još, japanski bio je jak i to je bilo jedan od ogranka tih gala što se pravi po Evropi. I radio je domaći borac, jedan koji je bio na zalasu karijere i doveli su Švajcarca nekog koji je baš dobar. Švajcarac ga prvu rundu sruši dva put, ne kako brojanje ovog, digne, znači nije ga srušio knockdown, već ga dva put nokautirao u rundi, sudira, digne, kaže si dobro, ovo je visi, kao dobro sam, možda nastaviš, ajde, odmori malo, odmori, nastavi, znači dva knockdown u drugoj rundi. U trećoj rundi ga nokautira, znači pet knockdown, nokautira ga, završe meč, dižu tom nokautiranom ruku.
Ti vidi, ja se ne pomogu da je to tako bilo. Znači, to ne možeš da veruješ. Negde jednostavno ne možeš da pobediš. Znači, veruj mi, ne možeš da pobediš. U našem sportu. Dobro, sad to više nije toliko. Ma svuda ima, svuda još tako više. Ali ranije šta je bilo, dok sam ja, ti ne možeš da zamisliš. Onda nije bio toliko internet, mi smo ono još imali, snimali na kasete, na eventu CD, razumeš, DVD, kad izašli, još 50% mojih mečeva su na videokasetama. Razumeš, znači to nije bilo onda sa toliko da se rašire informacije, da ti možeš, imaš dokaza, znaš da, ne, to je strašno. Pa na tom istom Senshi eventu, brate, Uku je čisto pokraden. Znaš, ovaj Uku Juren, da li moraš da ga upoznaš? Ovaj upoznao ga je Johnny, on je iz Estonije. Ja sam samo upoznao dečke iz Kanade. E, on je super isto, momčina, to je Olivier, da. I šiba se dobro. Kako da ne, ali Uku. Znači, takvu snagu Viking, nikad nisi pravi Viking, vidio. Znači, pravi, živi Viking. Tako, brate, znači, Johnny Lennon se rekira. A znaš šta je fora kod, recimo, ja iskreno ne verujem u neke te krađe i iz razloga što ti imaš, recimo, neke boks mečeve koji su bili gde sudijama rečeno vidi, taj mora da pobedi po svaku cenu. To, recimo, u Bugarskoj na Senshu. Ja, recimo, ako izgubim i ako mi neko kaže pokradan si, druže, nisam pokradan, nisam zadovoljio sudije, jer tim sudijama nije naređeno Švaba, recimo, mora da pobedi, recimo, ja imam smo na neutralnom terenu. Ma ne znaš ti, brate, to. Razumiješ, tako, pa nije baš. Ne znaš ti to, brate. A vidiš situacija kako je, vidiš ono, posle pogledaš snimak meča, kad analiziraš detalje, shvatiš da smo mi taj meč gledali samo s jedne strane i da smo bili zapravo subjektivni, ono, što se tiče toga, a da pogledaš druge strane. Dobro, vidi, nemoj što vidi, ovaj meč što smo mi radili, znači, ekstra runda nije smela da bude. Da, prvo, dobro. Bio knockdown, tri runde rezumirao, ajde, ona ekstra runda su bili tu, a i tu ekstra runda je vršio u pritisak, nije tebao da izgubi. Nisam dobro pogledao meč, ali pogledaš, mogu da grešim, dobro. Znaš kakav Dobric iz Estonije, da sutra dolazi, kada dolazi u kuk? Treba se doći u... On isto, hoće da živi ovde, brate. Ne, Kanađani isto, svi ovde, brate. Ja im zašavam papire, dolaze kod mene... Žive ovde, brate, znaš kakve ljudine, brate. Prelepo im u Novom Sadu, jebate. Prelepo im tu da treniraju, prelepo im u Novom Gradu, jebate. Pa ja sam tako ostao kod Zoleta, došao, dobio batine, rekao svom treneru, on nešto ne valja, došli smo u kickbox klub, dobili smo batine, nećemo, prebiće nas neko, jebate, gde ne treba, razumeš? Hvala vam, moja Zole, može kod tebe, može. I preselio se u Novi Sad. I eto, tu kreće. E, kaži mi, MMA si rekao da si prvo u stvari počeo MMA i puno da gledaš. Pa ne, prvo sam kickbox trenirao. Koliko te to sad zanima? Pratim, gledam sve, mislim UFC pratim. Ovo drugo ništa ne gledam, iskreno. Sada kažeš da je prohasko? Kakav meč. Kakav car! Prate, čekaj, dobro, a čekaj, kakav je Glover car? Kakav je Glover car? Ajde, evo, Jiri je pobedio. Eto, baš mi je žao bilo. Deda, evo te, 42 godine, doktor. Tuče si tu s klincima. Šta je primio čovjek? Šta izvlači se, ovaj ga gušu se da vadi šest puta. Ja sam šest puta rekao gotovo. Moja žena mi se smela, ona sve to gleda, kaže, aj prestani više, ja ustanem gotovo, sedem dole, ustanem, kakav fajt, brate. Ali da ga Jirži završi, čoveče, brate, onako, 30 sekundi. Ali sa Mišeljom Glovera da završi, ja, čekaj, koja je kvota bila na to? Ma, 600! 600, vjerovatno. Real nakedom, kao staviš, strašno je bilo. Kao on će da ga završi. Ovo je čovjek, doktor jiu-jitsu. Doktor jiu-jitsu, on se toliko opustio, on nije mu ni palo na pamet da će on to da uradi. Da. I zato se to desilo. Da. I samuraj klik, vidio rupu, provuko rupu. A je ratnik. A veruj mi da ga je pocenio prve tri runde, gleda ga čovjek, šta je s matori? Ni on mogu da ne može da primi ovo. Jesi gledao? Matori ovako samo rep radi. Ali lud, matori. Jesi gledao možda moj podcast sa Iržijem? Pre godinu dana. Brate, molim te, pogledaj, to imaš na YouTube-u. Je li lud bio tada i neću gaći? Ma lud skroz, pravi sam uraj. Radili smo... Ja njega znam kad je on počeo da trenira. On je moj taj borac bio. Njega je Veli pobedio, jel? Veli njega. U MMA-u kakav razlog. Ja ga znam dok je moj taj, ja sam bio u Češkoj, nikto inac bio koji počinje, znam dok je amatersku moj taj ligu radio. Ja ga stada sećam. Ja Iržiju pišem poruku, možda 2-3 dana nakon meča, ono kad sam vidio kako su ga dočekali u Brnu. Baš to. Jebote, ono, bio sam, puno mi srce bilo, jebote, toliko mi je drag taj momak. Iako je to, on je konkurent našem Rakiću na neki način, ali nema veze, mislim, ja Iržija stvarno obožavam tako kakav je. Ne veze, navijemo za Rakića kad bude bilo. I slušaj ovo, i ja pišem poruku Iržiju, rekao, mnogo mi je drago zbog svega što ti se dešava i zbog ovog celog uspeha i ponosan sam što smo imali onaj razgovor i sve. A on meni odgovara, znaš, on još uvijek nije sa engleskim skroz dobar, on meni odgovara, piše ovako, može kad god hoćeš, kao opet.
On je mislio, ja ga pitam opet za neki intervju ili za podcast, razumeš? Da. Toliko je on jedan dobrica, razumeš? Ne, ne, I ono, ono živi u šumi, sam u nekom... A najbolji su momci u borilačkim sportovima. Ja, istina. Što sam upoznao, upoznao sam možda tri ili četiri loša čoveka od 200 ljudi što sam upoznao. Sve momci za pohvalu, da. Majke i moje. Niđo, reci ko nam lajkuje slike i ko nas prati. Tyson Fury, brate. Star. Tyson Fury na majke, brate. Ja sam mislio prvo da je fora. Ali pravi Tyson Fury. Da, da. Znaš kakav kraj. Ja sam mislio to je neko vodi taj profil levo desno. Ko za kurac sutrada nam dolazi Alen Babić? Ja mu kažem, brate, je li moguće da Tyson lajkovao tamo s njegovog profila, moju mišljenu neku sliku od Couture? Možda ja sam imao majicu Gypsy King, razumeš? Ma kaže, Alen, 100% bre, to on kaže, vodi. Čujem se ja, kaže, sa njim. I sad mi izašli to veče, Marko Milun i Alen i ja. I ja opet, Gypsy King, majica, Tyson Fury, tu u jednom klubu, znaš. I Alen me slika, znaš, ono video i pošalje mu. I ovaj odgovara, brato, odmah kao to, carevi, desne, levo, desne. Fucking Tyson znaš, Fury, fac. Možda najveći teškaš traži svih vremena, sad druže. Da E, to ako mu vidite... Pa zato ga i vole svi što je prizemano. Ne, da, što je operisanje, bre, materijalno je da ste ređen. Da. On 80% keša podao humanitarne funkcije. Oni, bre, ljudi žive, bre, u prikolicama i nemaju, bre, kuću, nemaju, bre, boli ga uvok. Jer znate vi priču za Ćaleta njegovog, kad je prvi put video Tysona Furya u inkubatoru, brate? Znaš tu priču? Znam, pa još slušao sam. I znaš ti, Johnny, da ispričam ja na brzak. Tyson Fury se rodio, ono prevremeno rođenje, nemam pojma, bio sedmine. Najmanja beba u porodilištu, Tyson Fury. Ma da, 600 grama nešto, neverovatno. Borimo se za život. Ćale koji živi u kombiju, oni su ono džipsi, oni irski. Brate, jesi gledao, brate, ovaj Snatch. Snatch, da, to je ta ekipa. Ćale dolazi u bolnicu, doktor mu kaže, nismo sigurni da će vaš sin preživeti. A Ćale priča ovako u intervju. Ja mu kaže, pružim prst, a kaže, on me stegne. A ja se okrenem prema doktoru i kažem ovako... His name will be Tyson Fury. Yeah, right. The strongest man alive. He will be the world champion one day. That's right, bravo, majstore. You big tosser. Bravo, dam. Bejevo te, kakva priča, druže moj. Priča je stvarno top. Stvarno najveća priča. Kako je skino Ćaleta. Zvađi se Tyson. Sad, ovaj meč na Wembleyu što je bio, Tyson Fury je sam rekao, više ljudi išlo se slika s Ćaletom, Ćale ozbiljno faca. Plakanje. Nego s njim. Ili Ćale gromadni ljudi. Ili Ćale neki. Ćale isto. Gromadina, brate, 2 metra. On je bio ni približno u rangu. Ali oni su svi. Ima ono kad Cunningham mu priča na onoj preskonferenciji. Kaže, ti si jedan možda izrod iz familije. Mi smo, we are all fighting men. Kao svi smo iz naše porodice. Moj deda, dedin deda, svi živi i to kao ono, bare knuckle, a ti si kao jedan od naš. Da. Kad dođe datum, gotov si. Da, evo, neverovatno. I kad si takav, onda možeš da ustaneš onako ko što je on ustajao protiv ovog Wildera i tako dalje. To nema na svetu, čoveče. Ima kad priča i pre toga kaže, pop i Wilder baci direkt, on ga izblokira rukavicom, kaže, mislio sam da mi slomio ruku. Moguće to. Direktno. Kako? Da, evo. Kaže, ako je leva ruka ovakva, kakva je desna? Da, dobro, fora je. A volao si John Jonesa isto, je li tako? Ja isto, brate. Znači, dobio batine jer sam spavao na časovima samo da bih gledao kad se tuče. Svega mi. On je ikona. Vidi, mogu da kažem što hoće, ali on je najbolji MMA borac svih vremena. Nikad se neće roditi. On je najdominantniji. Niko nije toliko dominiran. Kad ispružene ručer debata. Šteta. I koliko oružija, znaš, ne znaš koje strane. Koja kreativnost. Kreativnost, da. Koja kreativnost. Da. Koliko opasno ljudsko biće. Da, jebo. Znači, da li će... Niđo, teo sam te pitam, šta ti misliš o bare knuckle boxingu? Šta misliš o uošte... Ja sam dobio ponudu. U Ukrajini. Prvo ti kažem, kroz život ono padniti na pamet svašta. Bilo je čak i period da mi prošao kroz glavu, je mogo bi bare knuckle probati, ali... Nekad pogledaš malo dublje, kad uđeš sve to, vidiš da su to borci koji završi karijeru, onda kao, ajde, bar nešto, ajde, bare knuckle. Da uzmu pare. Dobro, ali sad se penje, sad je sve više i više boraca i aktivni i dobri borac, prelazuju su veće i veće pare. Jedino u ovoj top dog u Rusiji, svi ti šta je to tamo? Znaš, kad smo mi dobili ponudu da radimo top dog,
I sad ja mislio, jebila, tu su sad neke pare, razumeš, tu se ljudi najizbiljnije tuku. Mislim, kad pogledaš ovaj bare knuckle u Americi, o, to je još uvek sve, ajde, kao, ima tu lepo nečega. Lepo izgleda. A, ne, lepo izgleda, ali je sve to dosta, ono, Las Vegas. Boxe. Naš varijanta, ovih se tuku senu, čoveč, da, u farkama, užas, otvaraju užas, lobanje, iskrivljeni ovako. Pa, za prvi meč dobiješ 500 plus 500. Šta 500 plus 500? Pa 500 dolara i 500 dolara pobjeda. Ja hradim neko, mene ovde neko se jebao. Kaže, da, kaže, ne plaćam mi nikad više, pa kao onda, kao kad pobeđeš, napreduš. Nevrovatno. Preko lave, pa u materskom boksu dobiješ više para nego tu. Kaže, ja, upravljaj mi taj berna kroz sport, nije mi sport pre svega. Ne, to je mara bre, može oko ti bre, mara bre, to ti prava, ulična mara i još su ti ruke obezbeđene. Znaš, on, u uličnoj mari može slomi šaku, razumiješ, ono lakše, ovde ti bandažira, još ti napravi bokser od ruke. I samo ti ostavi čukljeve. Jezivo, svi ti kao su nokauti, to su najjeziviji nokauti. Gašenje. Najjeziviji nokauti. Gašenje. Ali eto, sad sve to govori u prilog Vasipa Kočeviću na neki način, čovjek ide, brate, to. Nema sad tu. Vaso je manijak, te brate. Punk, brate. Ide on čoveče, evo, gledao sam njegov intervju, sinoć. Ali je to najpozitivniji lik. Jest, legenda. Super lik. Ali je lud kao struja. Struja, lepo. Gledao sam, znaš, njegov intervju pre neko... Kad priča za ja bi je macolom u glavu da, druga. Da, da, dobro, ne, stvarno, toliko antipatično. Za koga? Page One Zan. Ali ja, to izlazi na televiziji, ja s majkom sednji gledam i kažem, ko je bro, putala? Ja te, kako to ja objasnim? Da ne bi sad on tuko stvarno macolom ženom. Razumeš? Juče je dao neki intervju. Dobro, ja bih ga, on je zbog toga, to je sve ono što čini njega, njega onim što je, znaš, on je od sebe napravio ozbiljan proizvod. Kako nije? Jesi vidio, juče je rekao protiv, posle ovog FNC-a, rekao je, šaljite vi meni slobodno ponude, mogu ja da se borim kad god vi hoćete, može MMA, kaže, može bare knuckle, može viđe u telefonsku govornicu ako hoćete, razumiješ, sve može, brati, kod njega. Zna da odradi marketing. Mislim, i sve hoće, stvarno, nije što kao samo da je mazim, nego on sve što kaže, stvarno, je tako, ode, izgubi, ne interesuje. Jel ga poznaješ ti lično isto? Znam ga kako ne, znamo se da, dobri smo. Toplik. Eto, naš Vaski. Šta ti misliš o tom gerila marketingu? Pa vidi, kogod nešto radi, ono, mislim, podržavam ovaj... Žao mi je Vasi, recimo što se nije možda probio kroz MMA malo dalje, razumiješ što nije možda malo više reći kroz Bellator, ali sad nešto sam kompetentan, pričam o tome i nisam ovaj, nije, ali... Nije teo da skida kile Vasa nije, nikad. Nije da Vasa nije imao sreće, Vasa jednostavno nikad se nije toliko posvetio tome. Koliko je trebao, on je više išao... On je više show da napravi, ali... On je show da napravi više nego, razumeš, da se udubi, da ode, da ulaže u sebe, u pripreme, u ovo, ono... Da. Znači, ne vidi, nešto ti život uvek da, nešto ti uzme. Uvek mora neki balans da bude, razumeš. Ali ne, pazi, on jeste kvalitetan borac, samo što, eto, uvek je više želeo show da napravi nego da, eto, možda radi svoju karijeru nego. Tako da to... Vidiš, vidiš, kažem, nažalost, sporta, to se više isplatilo i on, njemu se to više isplati nego borcima koji su na mnogo većem nekom nivou, da kažeš, i mnogo više to borci osvajali, mnogo manje su para zaradili, mnogo su manje poznati nego on koji kroz to skuplja tu ovaj... Ja ne znam, eto, Darko Stošić, Vaso Bakočić, Ilke, ovaj isto momak iz Novog Sada, zaboravim kako se zove, što je... Bojan Miličković. Sekulić, u Bojan Miličković on je prebio. Ima iz Sekutora, ovaj, Duško Todorović. I to je to, brate, koji Bojković malo. Oni ima ih dosta, ima Bojković sa Novi. Da ja znam. Da. Evo veliki naš... talent ovde pored nas, isto u Family Fight timu. Bogdanović, Peđa Bogdanović, on je sad prvak SBC-a. Ozbiljan lik. Ozbiljan lik, onako. Ja mi ja sparim ga s Nemanjom Kovačem, onim. On je isto iz SBC-a, tvrd momak. Da, on je bio kickboxer, puno mečeva kickboxer radio. Ne znam, ja znam kad uđemo u klinč, hoćeš da ga pomeriš. Da, nema šanse. Mislim, jebi ga, mi radimo boks, razumeš? Ali ovaj... Dakle, da je fizički momak jak. Da. Svi su oni. Ne možeš vidjeti da bi MMA radio, ti moraš da budeš fizički jak. Pa baš smo diskutovali... Ko trenira kod nas isto, Bože? Kako se preziva? MMA borac, onaj dečko isto. Pa Jurišić je dolazio, ne znam njega misliš. Ne, ovo je što stalno trenira kod nas. A imao i CDS-a i Joksa, ovaj... Pa ta ekipa i CDS-a dolazi kod nas, stvarno dobri momci. Ali diskutovali sam baš sa Alenom Babićem, kao ja mislim da je Rakić pretreniran, mislim da ide tu, mislim da... Ljudi, MMA ne može da treniraš drugačije.
ti u MMA-u da bi bio kvalitet, ti moraš da budeš fizički jak, ti moraš da budeš jak rvac. U svim sferama da si. U svim sferama možeš da budeš dobar. Ti da si kompletan. Tu jednostavno ne možeš ono, na boksu ti možeš na iskustvo, na foru, na namazanost, na talenat. Ba, boks možda je, nekog nivoa. Možeš, znam, ali kažem, opet, razumeš, ja više, mislim, Tyson Fury je pogodio. Znači, kad je on spreman bio, razumeš, on je spreman, on boksu je dobro, ali ne, nije to, sad, razumeš, sad da kaže da on sad diže, ne znam koliko cijeli crossfit radi, baca i razumeš. Onakav onolik je trenira nevjerovatno, trči nevjerovatno. Da, on trči i trenira boksa, razumiješ, ali on sem boksa ne mora da radi. On zna šta njemu odgovara. Upravo ti o tome, tačno, upravo ti o tome govorim, stvari, ti boks možeš na boks da, da se spremiš. Da, ti ovdje boks, uvijek ti fali. A ti ovdje moraš da budeš u svemu dobar. I uvijek ti automaciji, ja mislim, MMA najviše telo troši, boks najviše troši mozak. U boksu najviše batina ide, boks je što ti, ja mislim, najviše batina u glavu. Najviše batina, ne u glavu, u telu, u glavu. Vratno to što je Babić teo da kaže, ti kad pogledaš recimo MMA-u, oni imaju zakazan meč za 6 mjeseci, a osjećaju se psihički, recimo, koji ima meč recimo za 3 nedelje. Da. Zato je to, recimo, ono kad ja pogledam, isto to i meni je to čudno, ono zvuči mi ono isto dosta ono isforsirano, pretrenirano. Ali ne može da znači, vratno ne može mislim, da znači. Mislim, Luka Dakić ne bi bio tu gde jeste, da nije, on je životinj. Zver. On je životinj. I on je bre, on skida neverovatno. Neverovatno. On skida mnogo. Jesi ti vidio protiv Lionhearta koliko je on veći u da. Ringu čovjek od onog drugog ma, čovjeka? Da, čelovića kao čelovi mali. Koliko sam ja mali na spremljega, ja imam 110 kila. Razumiješ, da, da. Kad sam ja, ja dok sam imao onaj neki Instagram, pored ja mene strane, ja brete mala beba za njega. Dobro, mislim, Rakić je kao lik atleta, jebe ga taj kategorija, mora biti... Ja druže, to je ovako samo... On ima ovako kad legne, kad ti legne, Rakić ovako kad ti legne na sto za masažu, on ima ovako kako mu ide kičma, ali to nikad nisam vidio. I onda od kičme ide ovako brdašca dva, razumiješ. Znači, to je toliko, znači ti njegovi, to su ti takozvani rektor spine, a taj mišić koji ide s jedne i s druge strane kičme, koji, hvala Bogu, imamo svi, samo što je njegov, brate, ovako kao ona da. Žila, razumeš, što vuče autobus, brate, razumeš. Da, da, jasno. Nenormalno je, nenormalno je jak, nenormalno je istreniran. Eto, peh, ovo s ovom poredom, naravno, ali dobro, Bože moj, to u sportu se dešava, ma, nije to sad tako neka strašna. Telo se troši, sportska sreća je isto jako da, veliki faktor, ljudi da. To zanemaruju. Znaš, koliko boraca imaš koji, ne možeš reći, ne zaslužuju, zaslužuju su tu, ali koji znaš da nisu bolji borci od ovih koji su pobedili na neki način, zbog te neke povrede, zbog posekotine, zbog ovog, zbog onog, razumiješ, mora da bude to. A koga to briga? Moraju sve, mora sve da se kockice poklopi. Dobro, operisuje se to kolono, već se on lepo oporavlja, vidim ja po snimcima, radi, bre, razumeš, već radi bre, neke čučnjeve, razumeš, ima to sad, ide već sa to svojim... Koja tuga je? Tuga. O, dobro, ali on je tu, ni on... Pao puno. Nije to neki on veliki stalo tu. Nije to neki znaš. Veliki hendikep. To može da bude veliki hendikep. Pa da je pobedio Jana Blahovica, odmah bi se tukao za titulu protiv Glovera. Da. Ne bi protiv Glovera, nego protiv Žirija. Dobro, protiv Žirija, da. Ali dobro, Bože moj, mislim, to ti je sport, razumeš, mislim, ima on još i tekako vremena, on no, je da, mlad, mlad borac još uvijek, mislim, i daleko je već dogurao i to je već sad ozbiljna karijera iza njega, mislim, svaka čast. Apsolutno. Da. Nema tu nikakve dileme. Nego kako ćemo mi sa našim Johnnyjem da mi njega ipak oprobamo u boksu? Ja bih voleo, čovječe. Vidi, ja zvole tu mozak da. Ispiram. Jer meni, znaš šta, meni je žao kad jer... vidim, znaš, ono, koliko ljudi ulažu u naš... To mi je nekako onako, ko sad da si se posvetio, razumeš, 24 sata na dan tekvandou, na primjer, razumeš, ili ne znam... Pazi, imao si jedan moment da idem na jiu-jitsu. Ja sam išao u CDS na jiu-jitsu. Stvarno? A imao si taj moment, htio sam ono promijeniti MMA. Nije, to nije isključeno. Ne, ti bi bio dosta wow. Problema, ti imaš dugačke ruke. Pa dobro, to jeste, ali treba raditi, baš treba raditi. Treba da sve iz početka da radiš. Znači, dobro, ne, baš, mislim, imao sam uvijek smisla za to neko rvanje. Vidi, Izrael Adesanju nije radio upored, on je, razumiješ, samo presekao kickboks i razumiješ za godinu dana još u UFC. Razumiješ, tako da nije to toliko daleko ti imaš to u sebi, on je rođeni borac. Kako nije, ima psihu. On ima psihu. Kako ti je išlo, Gija? Pa išlo mi je, ono, bio sam zadovoljan, da, ovaj. Znaš, treniraš, ali ti voleš, odeš recimo u neki takav klub džuđice i ti pogledaš njih ima 20, a ti od njih 20 ne možeš sastaviti jednog zdravog čovjeka, znaš, jer to su non stop povrede neke. Ja odem na džuđicu, totalno neka banalna situacija, ja prst istegnem, povredim prst. Jest.
I ne mogu, moram meč da kažem kickboks, tako da onda me to me omelo i onda... Da, strunjaču da da. Jeste. Meni lično je jiu-jitsu... Te buraz, ne volim da te srvem, brate, ne volim da ja niko leži iz dojeva, da meni iz dojeva, da meni da leži. Ja mrzim, mislim, mrzim, ne volim da radim grappling, tu neka muda tuđa na glavi. Brate, evo, to ja govorim svaki, ja bi tako odmah. Da se rvem, obožavam. Znači, ne znam, da sam sad mogao iz početka da sve svoj prvo bi krenuo na rvanje. To mi je i rvački mentalitet i sve, ali rvanje je uvek ubaciš dole, sidi dole. I ta ozbiljna, to je onako stamena neka koliko snaga. Koliko si jak čovjek kad si rvač, nema jak čovjek, judisti rvači, ne postoje jači ljudi, bre. Fizički, nema šanse. Na Vladika kazu kakih ima likova tih hrvača, onako čim ga vidiš, ti vidiš 200 metara, brate, da on medveda možda digne. Ovako ide, brat, ulicom, što ti kažeš, ti mi šići, to kroz duk se vidi. Majke, ono, uvučene čarape, trenerku, idu, Ma druga konstitucija je. Ma to je bravo, tačno ga vidiš da je ono rvač. E, ali veruj mi, treba i dok se baviš ovim sportom, tebi ići na rvanje i ovako u nekom među sezoni. U Rusiji se radi. Ja sam, na primjer, svako leto kad sam imao neku pauzu, išao kod Aca Jovančevića, ovde dođem dole i sa rvačima sam radio letnje pripreme. Top. To te spremno. Ja nikad snažen nisam imao. Ja ću dete dati na rvanje prvo. Da se da jača. Najbolja atletika. Meni krivo što nisam atletiku trenirao u mladosti. Da, u sad si otišao drugi sport, mislim. Pa dobro, ali nekako to uvijek postoje za... Ali atletika jeste kraljica sporta. To je ono kao baza za sve sportu. Za dete kao malo. Jer ipak, razumeš, kad, znaš, ono, zaboravajući sportove karate, za ovaj karate i rvanje, a za sve generalno sport, za atletika i gimnastika. Da. Rvanje. Ja sam odlučio. Da dobiš malo klempu. Dobro, kasnije plaćiš operaciju. Krenut će na rvanje i onda ću isključivo da mu branim da se bavi boksom, pošto je moj sin sve kontra. Ne smeš sad da piješ vodu, daj, hoću. E, biće, ne može. Biri šta ćeš da radiš, boks ne može. Hoću, ne može. I neću dati, i neću da hoćeš. E, koliko ti prija uloga oca? Top. Da majke moja, ja... Imaću petoro deca. Volim decu i... Drastično. Ne može to da se objasni ljudima koji nemaju dete koliko se dete voli. Ne možeš da poimiš rečima. Jeste. Ni žena, ni majka, ni niko živ. Ni ništa, eto. Ne može da se poimiš. Kad te pogledaj, kako si ljut. Evo, ja sam sad ovim mojima moje su trenirale super od malena, imam tri ćerke. I ono od malena su... To još ne mogu ni da zamisli koliko se voli tek ćerke. Ej, vidi, od malena su bile ono, znaš, oni su prvo da boksuju pa onda da hodaju. I sad sam ih zapustio, kao ajde, pustio sam da idu druge sportove i onda su se ono udebljale, haos, uništili su ih. I sad sam ih vratio kod mene i sad sam skontao da okej, sad moram da ih uvedem vojni režim. I od juče su krenuli, sam u 6 sati da dižem svako jutro, ja se dižem u 5, odredim moj trening i dižem u 6, evo jutro sam isto. I onda imaju, pošto imam mini teretanu dole u podrumu, odredim jutarnji trening, sebi napred doručak i krećemo dan. Mislim da će me mrzeti do jedno srednje škole. Da li mi teško pada? Šta? Je li mi teško pada? Po da im ne pada teško, znaš kad su razmaženi. Plaču, jadno. Znaš, plaču, razumeš, svako jutro. Znaš, ali je vlastno. Plači sad, ali morat ćeš mi sutra. Tugu. Da, pre škole. Još ja uletim rulove, samo roletne dignem. Ko u vojsci, razumeš? Razumeš ko vampire. Znaš, vište. Umivanje i dole, onda mi dođu onako što odgira, najmoj jumping, ne, samo nemoj jumping, Jack, jumping, Jack mora. A koliko ima godina? 10 i 8. Na najmlađem ima 2,5, nju sam još posledio. Ne, ona nemoj njih. Ona je razbojnik. Ona ima samo popodnevni trening. Kao tata, zašto ona smije, kao mi ne? Ne, ova mala ima samo popodnevni trening. Ali apropo, dece, moja čerka je tvoje godište. 96. I to si 97, ok, godina je mlađa. A to je tako kao što si opisao ljubav prema tvoju ljubav prema detetu, razumeš, to ti tako traje sad. Da. Ne, što je stariji, ja ga sve više volim. Da. Što više raste, mi se dražiš. Daj Bože, dobro. A kakav lik, nema. Znaš, tankan ko je to lik. Znaš, neke stvari uradi mojom kajom, bude ti drago. Kako ne, kako ne. Što je bandit, razumiješ? Ali daj Bože, dobiješ ćerku da viš ko je to očevi ćerke. Ja samo teo prvo dete mi bude muško, sad ono, bukvalno što se kaže šta Bog da. Pa bi vidio i Niđe, bili smo zajedno na svadbi, šta radi od mene? Dobro se snalazi, što je ulazio. Ja kad sam vidio sliku na... Dobro se snalazi, smirenje. Ti je ono, obučen kod Mila. Ti igra, si ima energije za sve. Smirio s njoma. Ko ne mišli. Ne su, ja bih sam bili zajedno. E, vidi, prvi put je najsmješniji bilo, bili smo još u onoj zajedničkoj sali tamo, u Lasta Gala, da smo svi izoli, ja bili zajedno. I ne znam da li ste vi tada bili.
I sad oni kao ajde vežbaju, no, i kaže, aj tata na nogama da ti, da ti ovaj, nalakiramo noktiju, šta ću, ajde. I vidi, ja ne znam kako se skida laks noktiju, brate. Žene, ja stružem, neće, rekao, brate, sam moram ovako, ja došao u salu sa pink noktima, rekao, slušajte me ovako. Ako se neko nasme, čučan iz klej skog do kraja godine. Čučan, kada mi kazem, onda. Do kraja godine, brate, ne do kraja treninga. Da. Mislim, naravno, ubili su me od tovara. ali vredelo je, verujem. Privodimo ovaj razgovor lagano kraju. Veljko mora na more noćas, lagano na odmor. Ja da odem 10 dana i onda lepo kod Zoleta. Lepo se provedi i onda nazad da se tučem s Bata Džonom. Ja sa Niđem idem u Bugarsku. Kad idete? Pa idemo sad do 9. 9. jula. Idu Oli, Uku i... Ne, ne, radim tu profi meč. Da, idem išao. Radimo svi jasno. Ja rekao, idete na Bugarsko more. Na Bugarsko more. Idemo na Bugarsko more. Idu, brate, ali da se zove. Ovo nam je drugi put, idemo zajedno. U isto mesto. Bugarsko more. Ivo je 7 dana sa mnom u Turskoj i ćao, sad nazad u salu, brate. Svi putu negde Španija, ovo... Mi, brate, na Crno more. A mi na Crno more. Mi samo na posao Bugarsko, brate. Ja nisam bio... Nisam... 3 godine otišao na more, evo sad. Zemiš. Bio sam zimi, da, bio sam samo 2019. sam bio zimi u Barsi, tu kod drugara, ono, seo sam i to mi je zadnji odmor što sam imao. A, sad ćeš 10 dana da uzimaš za sve pare, bre. 10 dana, možda i produžim koji dan. To produži, bolje to. Šali se, ne, ubit će me Zoran, prvog mora se nacrtam. Na treningu. Pa imamo avgust, profi 16.9. Nemačku i 22.10. Tursku. Tako da smo zakazani sad samo... Dobro, zajedno ćemo i na ovom kampu tako trenirati. Tako je, sve. Kaj kamp? 24. august. Ima vremena toga, a? Ima, taman ima da se spremimo. Ne, napićem pakao. Vjerno, samo da budemo. Ljudi... Moram ja da im se zahvalim. Ajde. Znači, stvarno, tebe vijam dugo, tebe vijam duže. Razumiješ da mi dođete, razumiješ na podcast, mnogo mi dao što ste zajedno došli, napravili smo ono super konverzaciju, mislim da top je vama bilo okej. Okay. Razumeš, pričali smo o nekim stvarima koji su vama bliski, koji su nama bliski, super. Koji ljudi u suštini hoće da čuju, koga boli uvo za bilo šta drugo. Normalno. I nadam se da ćete mi doći opet. Uvek. Mislim, mimo ovo što ćemo trenirati, družimo se i sve to, da ćete mi doći ovdje. Samo zovi. To. Ja se nadam da ćete vi da ostvarite ozbiljne karijere i ozbiljne mečeve, da ste jedan i drugi to više nego zaslužili. Hvala. Stvarno, svaka vam čast. Samo da se držimo zajedno i tako je. Tako je, apsolutno. Ljudi, hvala vam što pratite Radin & Ronin kanal. Zahvaljujemo se našem dobrom Aleksandru Romanu, koji uvek odradi super posao iza kamera. A mi se vidimo sljedeće nedelje u novoj epizodi našeg podcasta. Yes, sir!